Gledaoci, dobroveče. Ovo je još jedno izdanje emisije KCN Sport. U posljednje vreme forsiram tu priču da nema gubljenja vremena. Ovo je uživo program, live program, možete da se uključujete. Reprizne termine, pretpostavljam, već znate. Ja koliko znam, a manje znam od vas, ne pratim to, nedelja u 19:00. Neiscrpna tema, Crvena zvezda, Partizan ili Partizan i Crvena zvezda, reprezentacija, naš srpski fudbal, mešanje menadžera, političara, direktora raznih, sportskih direktora i svih ostalih u naš fudbal. To više teško da može da se trpi i da se izdrži. I teško da više može da se razume. Ali pošto i ovo emisije jednom nedeljno, većinu naroda najviše zanima vrhunski futbal, prvoligaški futbal i pre svega dešavanja i rivalstvu dva najveća kluba. Tu se lomi i društvena situacija i najveći deo novca i najveći deo uticaja i pod tri reprezentacija. Nažalost, ove emisije nisu zamišljene tako da vodimo brigu o malim klubovima i o nižerazrednom futbalu, a verujte da bih to najradije da mogu radio. Najpre da se obratim gospodinu koji uređuje Red Star sajt. Taj plaćenik Dragana Džajića i Zorana Stojadinovića misli da ja ne znam šta on radi. Taj gospodin koji ne izbija iz Džajićeve kancelarije i zajedno sa Džajićem i Stojadinovićem organizuje pljuvanje ove emisije i autor ove emisije davno je razotkriven. Prema tome, iza tog sajta Red Star Crvene zvezde ne stoji nikakva navijačka grupa, niti navijači, niti nezavisni gledaoci, nego stoji plaćenik najvećeg neprijatelja Crvene zvezde Dragana Džajića i njegovog novog seiza Zorana Stojadinovića. Tako da se oni domunđavaju i dogovaraju u toj prostoriji kod Džajića šta da pišu o meni i pre svega, da kažem, o ovoj emisiji. Što se tiče Zorana Stojadinovića, iz pijeteta i poštovanja prema nekim drugim ljudima koji su me zamolili da u ime Crvene zvezde, zbog situacije koje je u klubu, malo nešto i prećutim, zbog toga što do 1. jula vlada izvesno razumevanje i ćutnja dok se ne obavi prelazni rok i dok se još neke stvari tamo ne stabilizuju, ja ću neke stvari prećutati jer sam obećao nekim, da kažem, ljudima sa kojima ja razgovaram i koje razumem šta pričaju i isto tako oni razumeju šta ja pričam i odlično se razumemo. Prema tome, zbog toga neću da do kraja baš da kažem šta je sve Zoran Stojadinović pričao o Draganu Džajiću. Ako bude trebalo, možda izađe i neka knjiga, jer ovo je 2013. godina, tako da nećemo da krijemo neke stvari iz 1970. godina. Glavni podstrekač te priče je Zoran Stojadinović i on će se suočiti, kao i Dragan Džajić, sa mnogo, mnogo tih stvari. I ja kao Dejan Anđus, pa ćemo da vidimo kom obojci, kom opanci. Što se tiče Stojadinovića, on je bio ubeđen da je Dragan Džajić u sve ostalo lopov i kriminalac, da je pokrao Crvenu zvezdu kroz istoriju svoju, da jedino što je znao to je da krade, da se bogati i da nosi pare svoje ženi, da gradi kuće na račun Crvene zvezde i pitao je mene više desetina puta da li sam normalan da takvog Džajića forciram za predsjednika kluba, jer se on tada domunđavao sa Piksijem Stojkovićem, koji je rekao Stojadinoviću u više navrata, u više telefonskih razgovora, da što se njega tiče, on pruža podršku Stojadinoviću i nama ostalima za promjene u klubu protiv Vesića, Lukića i onih. Pitao se samo da li je Vučić taj koji je dobro obavešten i da li smo svi figurativno rečeno normalni što forsiramo Džajića, jer po Piksiju Stojkoviću, a to je meni prenosio Stojadinović, to je povratak zločinca na mesto zločina. Toliko za ovu emisiju o tome kako sarađuju Džajić i Stojadinović. I još o nekim stvarima u narednim emisijama. Kažem, ispoštovaću neke druge ljude. Inače, Džajić i Stojadinović treba da
se stide svoje uloge i uopšte svog celokupnog života i svega onoga što pričaju i rade. Što se tiče pojačanja u tom klubu, potpuno je nejasna situacija, dobili smo gomile pitanja. Uglavnom na repertoaru su igrači, spisak preko 50 igrača, znači pričamo o Crvenoj zvezdi, ali tako, spisak od 50 igrača koji bi došli u klub za 0 dinara, za 0 evra. Tako da iz tog spiska u kome je 0 glavna brojka, izdvajaju se imena koja bi trebalo da pojačaju Crvenu zvezdu. Otprilike svi se zajedno dogovaraju i našli su zajednički jezik po pitanju Rakića. Mada je taj prvi koji je dobio telefonski poziv iz Nemačke bio Zoran Stojadinović. Ja smatram da Rakić neće ništa da uradi u Crvenoj zvezdi. Postoje drugačija mišljenja da može mnogo da pomogne. Najbolji učinak je imao u Minhenu, druga nemačka liga. Ono što buni jeste da u italijanskoj Ređani ili Ređini je proveo 6 meseci bez datog gola. U Austriji je dao 3 gola. Poslednje vreme je igrao u arapskom svetu. On je svojevremeno, kad ga je Terzić reklamirao, bio imitacija Žigića, dvometraški igrač, ali bez te fizičke snage i bez takvog robusnog skoka i udarca glavom i nogom, sve to što je Žigić posjedao. U ostalom, trener koji je večeras došao je jedan od onih koji ga je i lansirao, ako ne i prvi. Što se tiče Zeničkog Travandžića koji je na priprema, to je isključivo delo Dragana Džajića. Niko živi pod kapom nebeskom ne može da sazna gde je Džajić u Zenici pronašao tog veznog igrača, kad je on obišao Čelik, kad je Džajić uopšte išao u Zenicu i kojim povodom je išao u Zenicu. Niko živi ne zna, niti ko može da objasni, osim da je to bila Džajićeva želja. Pričamo za tog nekog Travandžića. Ja sam dobio oprečne informacije da će država pomoći značajno oko transfera igrača, što bi značilo da neki iole skuplji igrači dođu. Istovremeno sam dobio informacije da u klub ne ulazi ni 0 evra i da samim tim igrači mogu da budu samo ovi besplatni po sistemu slučajnog uzorka izabrani. Stojadinović daje oprečne informacije u novinama da bi sebe zaštitio. Kaže, ovo su pojačanja od 0 evra i šta Zvezda može da kupi za 0 evra. Budžet za pojačanje je 0 evra, ići ćemo grlom u jagode, pa šta bude, kaže Stojadinović. Kad se ide grlom u jagode, ne postoji odgovornost. Istovremeno, 2 dana kasnije daje sasvim oprečnu izjavu, a to je da je plan financija za naredna 2 meseca dok traje prelazni rok takav da ohrabruje. Konačno će da svane na Marakani obezbeđen je novac za funkcionisanje kluba i pojačanja, kaže isti taj Stojadinović. Jedna izjava je od 17. juna, a ova prethodna je od 15. juna. Ja znam da on mnogo laže i da mnogo obmanjuje, samo mi nije jasno komu je dao ovlašćenje da dijametralno suprotne laži u 2 dana servira. S tim da pokriva se jednom pričom, a to je on ne sme da promaši ako su skupa pojačanja. Što znači ova jeftina, ovo 0 evra, to može da promaši. To je već dokazao preko Garida i Daude. Nego ne sme ovo da promaši gde bi eventualno poveća sredstva bila uplaćena. Što se tiče Džajića, 2 su opet oprečne informacije. Sa najvažnijeg i najvažnijih mesta ja znam da je nevažan u priči. S druge strane, duboko iz kluba znam da vrši opstrukciju i da je on taj koji daje završnu reč za igrača. Svaki put kad mu se predloži dobar igrač po njemu ne valja i svaki put iz rukava vadi nekog samo njemu za njega dobrog igrača. Samo svoje kombinacije gura, a sve ostale predloge odbacuje. To zna kompletan upravni odbor i sva 3 potpredsednika kluba. Veoma dobro znaju šta govorim i veoma dobro se razumemo. Za Stojadinovića važi pravilo u klubu da od 5 igrača pogodi bar 2. Iako ja ne verujem u taj procenat.
Za Džajića važi pravilo da od pet igrača ne pogodi nijednog. Crvena zvezda je u samo ovom prelaznom roku odbacila nekoliko igrača koji potencijalno vrede 10-15 miliona evra. Za jednog sam zamoljen da mu ne spominjem ime, da ne ispada da se nudi Zvezdi, zato što čovjek odlazi u Belgiju i tamo će da napravi dobru karijeru. Da ne ispadne da se nudi u krug Crvenoj Zvezdi, njegovo ime večeras neću spomenuti. Već spomenuti Miki Milenković, o kome sam pričao, koji je verovatno najbolji playmaker u zemlji, on je već dovoljno skrenuo pažnju. Hoće ga Ranko Stojić, hoće ga Čukarički, traže ga u Grčku. Oca smo zamolili, Đoleta Milenkovića, bivšeg igrača Hajduka Sliona, da bude strpljiv 7 dana, jer je želja bila dečkova da isključivo igra u Zvezdi i da Zvezda na njemu u narednim 2-3 godine zaradi 15 miliona evra i da uzme 2-3 titule. Pošto je predlog odbijen, i to je Džajić iz inata uradio, savjetujem ocu i savjetujem Ranku Stojiću i savjetujem ljudima iz Čukaričkog da uzmu Milenkovića, neće se pokajati, a za 2 godine mogu da ga prodaju i Partizanu, a iz Partizana se ide u Benfiku i Chelsea. Što se tiče Džajića, ponoviću da su mi dva uticajna člana upravnog odbora rekla da je do sada u papirima utvrđeno da je pokrao Crvenu zvezdu za 22 miliona evra. To je njegov učinak od 990. pa na ovamo. Međutim, vrlo je teška situacija oko toga s obzirom da je on amnestiran, a uhvaćen u velikoj krađi. A s obzirom da je borba u društvu protiv kriminala i korupcije, priča gotovo poprima epske dimenzije kad je on u pitanju. Što se tiče njegovih kadrova u klubu, krajnje su nevažni i ne znaju šta pričaju, niti šta rade, osim što ih je on doveo i oni slepo slušaju njegove nejasne komande. To su Cerović, to je Dušan Savić i to je njegov šurak. Od njih Crvena zvezda nikakve koristi niti ima, niti će da ima. Kao ni od samog Dragana Džajića. Što se tiče anegdota u klubu, dovoljno je reći da sin blagajnika Zorana Mijovića je 6 godina na spisku kao igrač. I još uvek je igrač u Crvenoj zvezdi, Igor Mijović. 80.000 godišnje, do sad je Zvezdu propali klub koštao 500.000 evra. Toliko o tome zašto njima ne treba Miki Milenkovića, treba im Igor Mijović, koji je došao na kaljenje u Hajduk Sliona, gde je Goračino bio trener. Pa je prvo mislio da je Zvezdino pojačanje i Zvezde, pa kad ga je vidio, nije mu bilo jasno čemu se radi. Pa ga je vidio da vozi džip, pa je mislio da je očev džip i na kraju je sam sebi priznao Goračino kakva sam ja budala. Što se tiče Partizana, Đurić igra vrlo vešto. Pokušava da ublaži oštricu napada. Poziva se na Dačića. Kao tobože, oni vode samo neke pro forme razgovore, u stvari da izađe u javnosti da je on Dačićev čovek. A dole za svaki slučaj od onoga za koga oni misle da je najveći neprijatelj Partizana, zove se Aleksandar Vučić, pokušava da ublaži oštricu udarca pričom da Aleksandar Vučić nije zvao u oči derbija i priče da je Aca Vučić pretio, ono Aca Vučić da bi izgledalo još bliži Vučiću, nije Aleksandar nego Aca Vučić, da je on pretio, Aca Vučić, kaže, vrlo su nekorektne, da je vršio pritisak, da su kontaktirali sa mnom. To su neistine, Vučić me nije zvao. Đurić pokušava stari dobar manir, a to je da Partizan sačuva vladajuću logistiku uz fudbalu, da se izvuče iz potencijalnih problema i hapšenja, a da istovremeno podsjeti da je Dačićev vojnik, a da istovremeno podsjeti da je u odličnim odnosima i sa Vučićem. Tako da svako onaj ko bi napadao Đurića, u stvari bi bio potpuni idiot. Pošto je čovek dobar i sa Dačićem i sa Vučićem, pošto nije uhapšen, a doneo je 6 uzastopnu titulu Partizanu, nema razloga da se čovek dalje ometa u šampionskom poslu. Što se tiče košarke, u ovoj emisiji nećemo da pričamo. Za mene je neshvatljivo
da je Partizan 12. put uzastopno prvak, da je Vujošević sa takvom lakoćom rešio finalne utakmice. To je tolika šampionska tradicija, 12 godina uzastopna, najveći, to je rekord u Evropi, CSKA je 11 puta bio uzastopno prvak Rusije. Ja ne vidim kako će ta košarkaška zvezda u narednih 10 godina da izliči taj gotovo nenadoknadivi kompleks. Tačno je da psuje majku sudijama, tačno je da su svi klubovi u zemlji dugo vremena bili Partizanovi, košarkaški, da Crvena zvezda praktično nije postojala, ali isto tako tačno da Partizan za to nije kriv. Jer ako su svi tajkuni bili u Crvenoj zvezdi, biznismeni, nije jasno kako je to Partizan uspeo da uspostavi toliku košarkašku dominaciju. Vidim da su produžili ugovor sa Nelsonom. Nelson je pokazao ništa u Crvenoj zvezdi. U odnosu na ova tri Amerikanca, on je najbolji od tri, ali to je u suštini jedno veliko ništa. Ne ide pod koš, nema nikakav šut, nema srce, tako da ne vidim razlog da Nelson ostane i sledeće sezone. Postoji najava da Crvena zvezda pravi Dream Team u košarci, jer kažem, ovo nije košarkaška emisija. Ako bude Dream Team, onda im ne treba ni trener. Onda čak i ovakav Radonjić može bude prvak. Što se tiče reprezentacije, Mihajlović je podmladio i kaže da beže u decembru. Pa zar on nije doveden za glavni zadatak da se ide na evropsko prvenstvo, jer svetsko prvenstvo nije važno? Šta to znači? Gurno je mladi igrač u reprezentaciju, nije otišao na prvenstvo i sada odlazi i nećemo ići na evropsko. Jel? Gde piše da taj sledeći selektor koji bude došao neće sve te napadače njegove da izbaci iz tima i da vrati relativno iskusne igrače? Drugo, nikakvu igru nije uspostavio. To što je formalno samo poubacivao mlade igrače ne znači da je to podmlađivanje tima. Eto, to su neke od tema i uz jednu još rečenicu, koliko je Crvena zvezda prokleti uklet klub, govori podatak egzaktan, da od 1969. godine, kada sam ja rođen, nije uzela iste godine titulu u fudbalu i košarci. Od 69. godine. 44 godine. To je inače ono što Partizan osvaja poslednjih 7 godina. I titulu u košarci, i titulu u fudbalu. Ili još više puta tokom 90. godine. Moj vaš gost na zahtev naroda, gospodin Milan Živadinović, njemu prepušta mikrofon u narednih sati 45 minuta. Pa pre svega dobro veče. Vaša hrabrost imponuje. Ja sam to i ranije govorio, da biti hrabar danas i govoriti narodu istinu u nekim stvarima, kada su raznorazne koalicije u spregama otimačine, pljačke, a pogotovo što je to toliko otvoreno prešlo u fudbal, zaslužuje jednu veliku pažnju, jednu veliku pozornost da ovaj narod mora da zna istinu. Jedan od uzroka pada srpskog fudbala desio se, a ja ću podsjetiti vaše gledaoce, u staroj Jugoslaviji postojali su takozvani menadžeri. To su bili oni druga, treća klasa koji su nosili kofere nekih poznatih i priznatih... Da ne slušamo sto. Poznatih i priznatih menadžera koji su tražili informacije da li ima neki igrač da se preporuči. Nastali su poznati događaj 90. ali naročito 2000. godine su eskalirali da su upravo punu afirmaciju i puno otimanja para ti isti ljudi pretvoreni ne sada više u nosače kofera, nego jednostavno u direktore klubova, u predsjednike klubova. Šta se radilo? Pa radilo se to, ako se sećate, prodaje su krenule kad je kompletna generacija Crvene zvezde otišla u inostranstvo. Vi ste tada došli iz Crvene? Ja sam tada došao, bili su sve drugoligaški igrači. I sad kad slušam ovog, stvarno mi ga je žao. On misli da je ovo zemlja koja toliko ima para i da toliko ima budžeta i da toliko treba imati obraza uzeti 400.000 ili 300.000 za godinu dana, gde narod radi za 150 eura i žaliti se pritom i tražiti alibi ako ne uspemo. Kriva je uprava kluba jer mi nisu doveli igrača.
Ja ću samo da podsjetim. Ili mu nisu obezbedili sredstva? Ja ću da samo podsjetim da 92. kad je otišla cela garnitura igrača svetskih Crvene zvezde, kad su došli igrači iz druge lige i treće lige, nijedan nije koštao dinara. Tu pre svega mislim na sadašnje ljude koji rade u stručnom štabu, a to je bio jedan Rista Vidaković, to je bio jedan Mitko Stojkovski, to je jedan bio Božović, koga sam ja doveo iz Crne Gore, tu je bio jedan Drobnjak, tu su bili Adžići, tu je bio Maslovar, tu je bio Jovan Stanković, i tako dalje, i tako dalje. Znači, pričate o 92. kad ste vi došli. Yes. Ovo je vrlo dragocen podatak. Ti igrači, kažete, nisu... Bez žute banke. To je 92. 92. Šta znači to, došli su bez žute banke i zbog čega su došli tada? Pa došli su zato što... I kojih je skautirao i kako... Pa ne. I kojih je doveo? Pa zato što to vreme mora da se vrati. Da i biti član Crvene zvezde ili Partizana treba doći bez para. A mi se sećamo zadnjih 10 godina dolazili su neki sa autobuske stanice igrači koji su uzimali 600, 800, 900 hiljada. Samo da zamolim da se manje nastanemo, slušamo to. Stavit ću ruke. Da, 900 hiljada eura, a da pritom nisu odigrali jednu, dve ili tri utakmice. Ko je učestvovao u svemu tome? Nije moje da pričam. Ali jednostavno, za tolike pare u ovoj našoj siromašnoj Srbiji tlačiti pre svega navijače Zvezde, koji su za mene jedni od najboljih navijača na svetu, jer to što doživljava Zvezda sa ovakvim kvalitetom igre, sa ovakvim rezultatima, slušajte, ja kad sam... Imamo o tome svoje mišljenje, ali... Samo da nastavimo ovo. Ovo sam vas prvo pitao, možete poslije o navijačima. Zanima me zbog čega su došli besplatno, zanima me ko je tada bio upravi Zvezde, ko ih je dovodio, na čiju preporuku? Znači, kako dođe Mitko Stojkovski? Jeste to vi kao trener birali, pa ste ih nagovarali? Pa ne. Pa prvo, ja moram da kažem... Kako dolaze ti igrači? Kako je stvarana velika generacija Zvezde? Ne, ali ja vas... Ajmo pro to. Ajmo to, to je najvažnije. Pa ne mogu oni da se stalno slikaju kad dođe veliki igrač. Pa recimo, Milan Živadinović je radio u Budućnosti. Dobro. Radio u Sutjes. I on je tačno znao ko je igra za Zvezdu, ko je ne. I on tačno preporuči, ti dolaziš. Dejan Savičević je trebao da ide u Partizan. Ja sam to sprečio. I on je došao u Crvenu zvezdu. Drugi put, kad su ga otpisali, kad se vratio iz Milana, ako se sećate. Kako da ne? Kad niko nije teo da čuje u Zvezdi za njega. Ja sam napravio jednu revijalnu utakmicu, gde je on pokazao mnogima da igra za Zvezdu, došao u Zvezdu i mnogo pomogao da se uzme titula. Ako tako govorim da sam ja to radio, ja vam kažem još 10 trenera, još 10 funkcionera, još 15 skauta išlo je po provinciji i tražilo igrače. Molim vas lepo, Siniša Mihajlović, njega su pratili od Borova Sela preko Vojvodine. Bilo je mnogo ljudi. Ko je taj koji ga pratio? Ko su ti koji su? Pa bili su to uglavnom za širu javnost nepoznati ljudi. Koji su radili za koga? Za Zvezdu? Za Zvezdu. I oni su radili to tako dobro jer su imali veliko iskustvo i znali su da procene. Danas... I koga oni tada zovu? Dragana Đajića ili još neke ljude upravi? Ne, prvo se zove Vladimir Cvetković. U to vreme? U to vreme. I on je taj koji se dogovara sa Đajićem. E sad, druga je stvar, kad je došlo do uspeha, kad se osvojila titula evropskog i svetskog prvaka, što se znalo tačno ko ima svoje novinare i ko je bio u prvom planu. Ja vam ponovo kažem, meni je žao da Vladimira Cvetkovića niko živi. Pa čak jednog Mišu Marinkovića, slušajte, koji je u to vreme bio jako dobar i poznat i priznat sportski radnik. Pa bio je jedan Voja Lalatović koji je imao celokupnu sliku o Beogradskom i okolo Beograda, sliku o igračima ko je dobar, a ko nije dobar. Znalo se tačno, pa bio je neki pokojni Boža Mamula koji je tačno znao u Makedoniji. Ja znam kad je Najdovski došao, kad je Pančev došao. Prema tome, svu tu glorifikaciju kad se dođe do rezultata, da se bude jedini na naslovnim slikama,
i jedini da učestvuješ u slavlju, za mene, verujte, zaista ovako, kažem, jednostavno rečeno nije fair. Jer da bi danas uspeli u fudbalu, morate pre svega da imate kao u staroj Jugoslaviji. Morate da imate dobre, iskusne trenere koji su na čelo ekipe, koji imaju autoritet. Pogledajte vi šta se danas dešava. Vi imate danas 5-6, kad su danas ti menadžeri. Prvo su ušli jedno vreme u klub. Znači, nije i klub pozivao, nego su oni ulazili u klub i družili... Izvinjam se, ova teza malo pre me jako zanima. Znači, i mislim da su gledaoci razumeli. Znači, nije samo Džajić učestvovao u svemu tome, nego i drugi ljudi. Nikako. I pod brojem dva, a to je najvažnije u celoj priči, da su dolazili vrhunski igrači za 0 evra. Znači, ovaj alibi Stojadinovićev otpada. Slušajte. Ali je radila vojska na tome da dođe besplatan igrač, pa greške nema. Mislim, ili je svedena na minimum. Pa bili su zadovoljni. Pa slušajte, ako vam ja kažem u 50% klubova u to vreme, u Jugoslaviji ili Srbiji, Crnoj Gori, da se dolazilo na priču, imate dobar teren, imate dobrog trenera, imate dobru loptu, imate lepu slačionicu i što je najvažnije, imate restoran gde možda jedete 3 puta dnevno. Ima publike? I ima publike. I šta hoćeš više? Hoće 200.000 eura sad da mi traže da dođu u Crvenu zvezdu. Ja sam rekao, ne može. Džak pasulja, džak krompira. To je prelazni rok. Zna se, kao što je jedno... Svidjelo mi se u jednom intervju, Čović je rekao, ma možeš bre, dečko, da igraš fudbal, maksimum plata ti je 10.000 eura godišnje, hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš. Ja ću vam reći, toliko dobrih igrača ima u trećoj ligi, u četvrtoj ligi, samo ih treba pratiti. Oni bi bili sretni, peške bi došli da igraju u Zvezdi, Partizanu. Ali nema ugrađivanja onda? Pa nema ugrađivanja i onda je to lakše. Ja vam zašto kažem šta je najveće zlo? To su ti menadžeri. Mrze fudbal. Pa to su ti gologuzani koji su sad postali neko i nešto. Oni su sad priznati, napravili vile na Dedinju, oni sad kažu da imaju vile po Španiji. A 80. godina kažete nema i bili su epizodi... Kofer nosili jedan, da vam kažem. A onda od 90. odjednom... Od 90. već su gledali ko je na vlasti. Pa su svako veče, ta priča je prolazila, bili sa Slobom na večeri. Kad je došao Zoran, bili su sa Zoranom. Kad je došao Koštunica, sa Koštunicom. To mi je jasno. To znači, ceo narod mi je jasan po tom pa pitanju. Pa to je seljačka priča. Ali ovo mene zanima, kako su oni od nosača kofera postali milioneri? Pa jednostavno, evo zašto. Kad su prepoznali, mislim, svaka im čast na zločinu, kad su prepoznali novac u fudbalu? Pa evo kad. Gledajte, pazite, Stojadinović ima između 10 i 12 miliona evra. Ma nije on jedini, ima i koliko hoće. Znači, od vrlo ozbiljnih ljudi sam čuo, i on zna to jako dobro, da je neradnik. To mu je glavna osobina. Druga osobina da je neznalica. Neradnik i neznalica sa 12 miliona evra, ja mu se divim. Pošto ja znam šta je meni sve pričao i kako je pričao. Gledajte, ja ga znam kao igrača. I o njemu jako dobro znam šta je i ko je, zahvaljujući pokojnom Gojku Zecu. Mene samo jedna stvar interesuje. Pored toliko bivših zvezdaša, ajde da kažemo, recimo, jedan Krupniković, Jovan Stanković, Krmpotić, uzmite 1000 njih, koji su pravi zvezdaši. Rambo Petković, evo, vratio se. Kako to on postade direktor Zvezde? Na koju foru? Verujte, neko će da misli da je deo razgovora namešten. Ma nije namešten. Ja sam danas pričao sa Zlatkom Krmpotićem. Slučajno, primjer. Da. Od reči do reči. Ko je, kaže, taj Zoran Stojanović da bude sportski direktor? Od dečka je upravo. Znači, ja nisam Krmpotu čuo godinu dana, 6 meseci. Da. I kaže mi, vidi, onda smo mi izmenjali neke izraze, nije važno, za ovog Portugalca. On košta 200.000 evra. Zbog čega? Ti imaš pa nema visinu da imaš bude trener. Imaš trenere koji bi radili po 5.000. Pa nema visinu da bude trener. I sad, ja vas gledam, vi sad meni pričate, nabrajate, pod brojem 3 ste došli do Krmpotića. Da. Zato, neko će pomisliti da je telepatija. Pa nije telepatija. Svi ljudi koji su hrabri... A dobro, znamo kako je došao Stojadinović. Gledajte. Koji govore istinu. Došao zahvaljujući između osnovog i zločinu koji sam ja počinio. Slušam vas. Pa vi ste... Dobro, ali još neki. Ali slušam vas. I šta se dešava?
Sad oni dolaze do moći. Sad oni već imaju dosta para. Gledajte, više love nema u drugim segmentima života. Sad nema više velikih prodaje igrača. Evo, pogledajte ko je otišao od naših igrača vani. Niko. Ali šta se radi? Pravi se kapara za pionire i juniore gde tate i mame mogu da plate i gde može da se vani podeli lova sa birokratijom, da se ide i nama dečaci sa 13-14 godina odlaze vani. I nemoj da se čudimo. Evo, rekli ste niko otišao je po neko, ali... Ma nisto. Nije to kao nekad što je bilo, da vam kažem. I sad šta se dešava? Partizan mudri, pravi dobre klince u svojoj školi. Treća stvar, koliko toliko ih osposobi da igraju za prvi tim, za razliku od Zvezde, gde klinci sa 14-15 godina idu vani. I šta se potpisuju dugoročne ugovore sa tim takozvanim menadžerima, niko ih ne kontroliše. Prema tome, ko može da reši ovu situaciju, kad je moj klub u pitanju? Crvena Zvezda. Samo jedan čovjek. Jer on ima autoritet, on je hrabar, ja neću da kažem ime, da ne kaže neko da mu se udvaram. Pa ja sam prepoznao ime odmah, čim ste započeli rečenicu. Ali mislim da jedino on može da postavi. Ako nema vremena, on treba da kaže, odabiram ekipu koja će da raščisti situaciju u mom klubu. Pa odabro ekipu pogrešno. Koji će da rade bez dinara. Nema love kome se ne sviđa doviđenja. Nema Libija pred publikom. Slušajte. I kaže se, nemam tim, bit ću drugi. U Crvenoj Zvezdi, da li se vi sećate što sam ja vama rekao kad je Zvezda, ono naši čuveni novinari, kad su pisali 7 utakmica bez poraza. Doveli smo najboljeg trenera na svetu, čak su ga proglasili da je bolji od Ljupka Petrovića, koji je bio čovjek prvog sveta. Vladicu Popovića niko živi ne pominje. Čovjek u Tokiju osvojio naziv najboljeg. Kako je to osvojio, zaboravili su ga svi. Zar nije mogla u Crvenoj Zvezdi da se oformi jedna... Sam se potrudio da bude zaboravljen. Ma ne, ali da li nije... Tako što je trčkar od gospodara do gospodara po stare dane, ali je činjenica ova uvreda na njegov račun da je bila izražena. Nikada ga niko nije ozbiljno... Pa ne može da dovode menadžeri. Ispalo da je Džajić bio trener tog tima. Pa i ovog evropskog i ovog sa svetskom krunom. Ali, da, rekli ste za Pinta imaće diplomski protiv Partizana. Je li izgubio? Pa nije bio Bog na njegovoj strani. Pa nije mogo da bude Bog na njegovoj strani. Pa nije mogo, to tako biva u futbalu. Po čim ideš? Šta sam primetio? Ja sam primetio... Dok je bilo 0-0, ovaj Stojadinović je stalno bio uz njega. Kad je izgubio utakmicu, on je prvi kidno ostavio ovog čovjeka sama. Pa dokle to? Pobego Jogovaroga. Pa dokle to? Pa kod mene ne bi prišao klupi. Evo ja sad javno kažem gledaocima. Ali on će reći, onaj Milan Živadinović, ma to je izlapeo budala. I za njega su svi izlapeli. Ko nisu s njima. Ali pogledajte, Stojadinović je ostao na mestu direktora. Zbog čega je ostao? Pa ne znam, to ja sad vas pitam. Ja znam šta ja znam i šta je trebalo da bude. Ostao je i što najveći što je i sad Pinto ostao. Vratio se sa letovanja, nema pojma. I nezadovoljan. Oni ne znaju šta mu dovode i odvode. Nema pojma čovjek. Pa čovjek prvo ne zna jezik. Ja znam ko je to. Ali zna da prebroji 200.000 evra. To zna. Godina plus godina. Godina plus godina, ali treba, kad si drugi sa Crvenom Zvezdom, kažeš hvala. Ja sam sa Crvenom Zvezdom, sa 10 maraka plate i igračima koji nisu dobili žutu banku, osvojio kup. I svi su tražili moju glavu. Jer niste prvaci. Jer nismo prvaci. Ma niko te nije pitao što je otišlo 18 igrača najboljih. A dobijate Mijatovića i ove koji su ostali na okupu. Jeste. Dobijamo kup i svi traže glavu i ja sam rekao ja idem. Partizan je sačuvao ceo tim. Ceo tim je sačuvao da bi on posle toga prodao sve te igrače. Ali su opet bili daleko obazriviji, korektniji. Šta se dešava? Vi znate da taj tim Partizana, Jokanović... Evo ja ću vam reći, Stanojković, Gudelj,
Jokanović, Vujačić. Petrić, Vujačić, Zahović, Mijatović, Vorkapić, ovaj mali iz Minhena, Zekcih. Stević. Stević i ovaj Krčmarević. Možda i Milinko Pantić, ne. Ne već. On je ulazio, nije bio direktor. Evo znate ceo tim. Oni su sezonu ranije uzeli Zvezdi kup. Jeste. Mihajlovića i Pančeva i društvo su, yes, su dobili. Ivica Osim. Jeste. Vi ste uzeli sa drugorazrednim igračima u to vreme tom timu Partizana kup. Ma ne samo to. Mi smo, ja sam u to vreme vodio Budućnost. Ključna utakmica je bila pretposlednje kolo Budućnost Partizan. Mi smo uzeli bod, bilo je 0-0, sećate se čuvenih penala. A vi sad vraćate se još sezonu ranije? Pa, da, pa kad je Osim bio trener. Aha, aha. I mi uzmemo bod, Zvezda pobedi u Zrenjaninu. Pomogli ste Zvezdi da bude prva. Da bude prva. Ali to ljudi ne znaju, taj Osim je uzeo samo... Pa znate zašto ne znaju? Samo... Evo, moram da vam razotkrijem sve. Oni se, pojedinci, ja ne znam ko ih je vodio, ali sad, posle svih ovih događaja vidim, da li vi znate da sam ja jedan od trenera koji je u zadnjih 25 godina jedini ostao dve godine? Da sam imao 14 derbija, najviše. Da sam radio za 10 maraka. Moje ime nije postojalo. O, fenomenalno ste napisali. Oni imaju ove svoje agencije koje drndaju komentare, da vam kažem. Ma ja sam imao odmah... I kad niste s njima u grupi, informaciju za to, oni svašta... I... Taj, naprave protiv vas. To je jedan Red Star sajt. I sad gledaj, oni nas gledaju, oni se plaše. Jesu uplašeni i ne znaju šta će sa sobom. Ali pazite, to organizuje pokvarenjak Stojadinović i uvek dupli i podmukli igrač Dragan Džajić. Pošto ja imam izveštaj već duže vremena sa tim Red Star sajtom, šta njih trojica petljaju kod Džajića u kancelariji. Zaklala se zemlja raju. Ali nije meni to sada važno. Džajić pod stare dane se bruka i igra te prljave igre. S tim da jednog dana će se suočiti s tim kad budem javno obelodanio šta su mi najodgovorniji ljudi i vrlo značajni ljudi pričali o njemu. Neće mu biti dobro istorijski. On o meni, ja o njemu, ja o Draganu Džajiću. A centaršut iz Kalca i Sjene, pozdravljam. Doduše ništa nije uradio u evropskom fudbalu. Nikada ništa nije osvojio u Evropi. Igrao je 11 godina u Zvezdi, Zvezda na evropskom planu nije značila ništa. Po Draganu Džajiću. Bio je vrhunski igrač za domaće terene. I o tome niko ne govori. Šta ćemo sad mi? Da otkrijemo ovom narodu neke istine. Pa otkrićemo, da ste vi trebali da budete naslednik Rajka Mitića i Šekularca. Ja sam trebao, gledajte, to je četiri zvezde. Ja sam trebao da budem naslednik Dragoslava Šekularca, kao treća zvezda. U 18. godini... Ovde je Rajko, ovde je Šeki... A ovde je Živa, kao neko ko treba da ih nasledi. Sa 17 godina sam igrao za prvi tim. Kad je Dragan Đajić debitovao za prvi tim, on to dobro zna. To je bilo protiv Budućnosti. Ja sam već bio standardan igrač. A imao sam 17 godina. 63. 63. na Karaburmi, 0-0. Kad je došao sa UBA, ja sam bio kapitan podmlatka i ulazio povremeno u prvi tim. Neka kaže komu je najveću podršku dao. Zašto nije vratio malo? To što sam ja došao... Nešto vas nije voleo kroz karijeru. To što sam ja došao u Crvenu zvezdu, to je bilo pre svega zahvaljujući Vladimiru Cvetkoviću. On vas je doveo? On me doveo. Jer je takva situacija je bila, ja sam trebao da idem u Libiju, bile su velike pare i Cvele je rekao, zapamti jednu stvar u životu. Velike pare, to je perverzija. A doći biti trener Zvezde, to je pravi seks. Ja sam rekao, ja se odlučio za seks. Dobar štos. Sjajan štos. I došao sam da radim za 10 maraka, jer moja ljubav je crveno-bela boja. Neko će vam prigovoriti da za dve godine, uz plejadu igrača koje ste izbacili, dobro ste igrali, osvojili kup. I imali 14 derbija, gde smo egal bili s Partizanom. Niste osvojili ni jednu titulu u dve sezone. Ali bile su sankcije. Ja sam jedini trener u istoriji koji nema ni jednu međunarodnu utakmicu. Ne, nego niste bili prvak u države. Pa kako, kad su tek došli. Ali smo se borili i da nas nisu u nekim utakmicama pokrali. Jer mi dobro znamo ko je bio u Partizanu. Od Mirka Marjanovića pa nadalje svi su navijali. Ko je navijao za Crvenu zvezdu? Ja, koliko se sećam, bio je Željko Ražnatović. A nije to malo.
ovaj koji je bio u Zvezdu, ali ništa nije tu bilo. I bio onaj Radmilo Bogdanović. Radmilo je već bio na izdisaju i bio je Tomić predsjednik Skupštine. Ali bila je jedna jaka ličnost, Vladimir Cvetković. Ali ovdje je bila policijsko vojna garnitura. Pa dobro. I u Partizanu. Sve jedno, sve jedno. Mislim, pa kako ste onda pokradeni ako je bila jaka ličnost Cvetković? Pa pokradeni smo bili od nekih sudija. Evo, ja ću vam reći. Koji? Ja sam, pa koji su sudili, koji su meni rekli da moramo na nekim utakmicama da izgubimo. Nećemo živi izaći sa stadiona. Vama kao Zvezdi? Kao Zvezdi. Kao da ste seoski klub? Ma ne kao seoski, morali smo da izgubimo. Recimo polufinale kupa. Pa kažem, obrate nam se sudje kao da ste vi neki seoski pa klub. Pa ne, to je bilo te kasnije kad se zaboravilo sve, pa kaže, slušaj majstore, je li valjda pred Bogom da se okaju? A to je kasnije priznanje. Pa kasnije, pa niko nije ludo odmah da prizna. Treća stvar. Ja se sjećam kup revanša Partizan Zvezda. Sjećate se tuče. Je možete opišete taj dvomeč? Ja sam teo da napustim stadion. Mi smo prvu utakmicu ih dobili 1-0. Sedam drugih žutih kartona su dobili igrači Zvezde. Da ne igraju u revanš. Da ne igraju u revanš. Ko je bio sudija? Baba Roga, čuje. Veliki Zvezdaš. Veliki Zvezdaš, da. I član uprave Zvezde. Baba ne Rogić. Znam. Pa član uprave doskoro. Pa ne znam. Ja ga znam kao klinca. Bio golman, bio pionir. On vam je podelio sedam duplih kartona. Sedam. Nismo, otišli smo s drugim timom. Čak su prvi put sedeli na klupi, sećam se, Lešnjak, pa bio je neki Vlahović iz Nikšića, sam ga doveo, nije igrao nijednu. To je bilo. I mi smo u 82. minutu izjednačili iz penala Ivić. 25 minuta je bila tuča. Znači 1-0, prva utakmica pobjeda, druga 1-1, 82. minut, Partizanu i trebaju dva gola. Trebaju dva gola. 25 minuta je pauza. Što? Pa tuče. Jure sudiju i tabanje do daske. Što nije prekinuo utakmicu? Pa to svako normalan radi. Kako da prekine? Ja sam gledao tu utakmicu. I ja sam teo da pođem kući. Rekao sam, ma šta to meni treba u životu, bre? Neko. Oni ga biju, a on produžava utakmicu koji... On, ma nešto produžava. Nego nastavak, prvi sekund, svira Čučić penal. Se saplete sam i on svira penal 2-1. I još 20 minuta. I igra se 20 minuta i onaj mali Vasiljević šutne, ovaj Simeunović bio pokriven, 3-1. 120. Svaka čast i ja sutra dajem ostavku. 120. I kažem, neka vam je alal još 150 titula. Ali moram da branim Partizan. Dokaz da ste uklet klub. Znači, oni biju sudiju, on ne se prekine utakmicu. Umjesto da prekine utakmicu, on produžuje toliku utakmicu da zapravo ide na ruku Partizanu. Koji juri dobro, pa znači, ja te bijem, a ti produžavaš ono što meni treba. Svira penal u nadoknadi vremena. Još 15 minuta produžio. I ipak na kraju vi ste izdržali, ali morate, vi ste Zvezda, primate gol u 115. minuti. 115. Posljednji šut na utakmici yes, ulazi. Bravo. Znači, ukleti ste klub i u futbolu i u košarci. Pa ne, pa sve jedno, koliko god da vas neko krade. Da. Neko je verovatno podsvesno... Imate prokletstvo neko? Pa gledajte, jednu stvar. Ja nisam imao prokletstvo jer znam da uvijek je bio pun stadion. Znate, 14 derbija kada vam dođe od 50.000 do 100.000, to je veliko zadovoljstvo. Ali gdje sam ja razočaran? Da nikad se nisu setili, bar u Zvezdinoj revi, da kažu, pa onaj Milan Živadinović je bio trener Crvene Zvezde. Ja sam takav zaobilazeći put, verujte, da je to sramotno. A ne razumijem što i ko? Pa ne znam. Neko kome ja nisam odgovarao. Neko ko me je mrzeo ko psa i koji me i dan danas mrzi. Ja ne mogu nikog da mrzim. Jer svi smo pri kraju priče. Ja se toliko dobro osjećam da ću uinat tim što kažu da je mator, da je izlapeo, da radim još 2 godine. Ja sam hteo da pomognem i našem srpskom fudbalu. Gledajte, mnogo dobrih trenera je zatvoreno. Višnjevac, Gerum, Đorđević, hiljade... Reći vam svi da je gerijatrija to. Pa ne, ali... Pa slušajte. Jup Kajkes, 70 godina ima. Najbolji trener u istoriji Bayerna. Otto Rehagel, 75 godina. Ferguson, koliko ima godina? Ovaj Španije, koliko ima godina? Del Bosque. Pa gledajte, ja sam bio u 11 zemalja. Wenger. Pa Wenger, pa ja znam kako se gleda. Hiddink. Prva stvar je iskustvo. A ne prva stvar da mu bude iskopački da izađe
i da vodi prvu ligu. Pa da li je to normalno? Ali kome to odgovara? Pa odgovara ovim takozvanim menadžerima koji su sad gazde kluba preko tih prljavih para. I sad šta on hoće? On hoće da taj trener mora da da zeleno svetlo ako treba neki igrač se proda. Tako. I taj igrač se proda, uzimamo druge, trange, frange, prethodne sezone ispadneš, recimo, sljedeću sezonu dobiješ nagradu, dobiješ drugi klub. I to se sve vrti u krug. To nikad nije moglo tako. Treće, te licence. Pa gledajte, sad dolazi jedna fenomenalna generacija koji mogu da budu sjajni treneri. Petrić, Bata Mirković, Darko Kovačević i tako dalje i tako dalje. Oni će verovatno sljedeće godine dobiti licencu. Pitam ja ko će njih uzeti da rade u klubovima kao treneri. Niko. Doće anonimusi koji će biti poslušni, jer danas se selekcija pravi prema poslušnosti, da li imaš rođaka u nekoj funkciji, da li možeš da platiš ili potplatiš i da slušaš i izvršavaš. Bilo je jedno pitanje, sad ste me postakli, ja ne znam čoveka lično, niti me zanima, mislim, lično. Taj Marko Nikolić iz Rada. Da. To je, toliko ga hvale i šta ja znam, i on je i pri Fudbalskom savezu. Ne. Pazite, Rad nikakve rezultate, ništa posebno. On prelazi čovjek u Vojvodinu. I mene sad pitaju ovdje šta mislim o njemu. Meni je neprijatno da kažem, ne znam čoveka, ali ja ne znam ni da li on igrao fudbal. Ko je Marko Nikolić? Kako Vojvodina nema bivšeg igrača ili velikog igrača? Bude? Ima koliko hoćete. Ali ne može da prođe. Mislim, on se dogovorio još sa pokojnim predsjednikom Vojvodine. Pa gledajte, znate kako? Što je zaista zbilja danas, tragično grotesna priča. Pa danas, ko je Marko Nikolić da iz Rada prelazi u Vojvodinu? Pa ne znam, vidite da svi oni prave trange-frange među sobom. Vidite da odmah, kako jedan trener ide, dolaze... On mi je nešto, pa on mi na pamet. Dolaze dvojica, trojica. Gledajte, ja sam sarađivao s njim u tom stručnom savjetu. Vrlo je korektan. Vrlo je korektan. A može da vodi veliki klub kao što je Vojvodina, pa ili Rad? Rad je bio prvoligaš u ono vreme. Ajde da kažemo za njega da je iznimka neka i da ima kvalitet, da može da vodi šmekerije. Znate, sa ovog asfalta je... To je vrlo bitno. A nek uzme kup sa Jagodinom, kao što je uzeo Simo Krunić, a sa Radom nije uradio ništa, da bi prešao Vojvodinu. Pa dobro, mislim da je Jagodina mnogo jači klub, znate. Od Rada? Od Rada, sigurno. Ja sam Rad ima veću tradiciju. Pa jeste, ali... Ranko Stojić. Ali tako. Mislim da Jagodina ima mnogo jake ličnosti. Jednog Palmu, onda tog predsjednika kluba. Pa šta je Palma donao kup? Igro Palma? Pa nije Palma, ali čovjek koji obezbeđuje sredstva, čovjek koji obezbeđuje reflektore, koji obezbeđuje stadion. Pa ja mislim da Jagodina ima bolji tim od Rada, igrački. Pa dobro, ima par vrlo dobrih igrača. A Rad nema? Pa Rad je tako skockan od... Evo, neka Marko Nikolić pređe u Jagodinu, a nek Simo Krilnić dođe u Vojvodinu, nikad Jagodina neće uzeti kup. Evo sad, u narednih 6 godina. Pa dobro, mislim da je Vojvodina ozbiljnije prišla toj utakmici, bio bi drugačiji rezultat. Mislim da je tu mnogo površno se prišlo. Ja sam gledao tu utakmicu na televiziji. Vojvodina ima dobre igrače, ali nemojte da zaboravite. Jagodina ima jednog malog Stojanovića, onog centarfora, koji mi se mnogo dopao i odavno nisam vidio tako jedan kvalitet prisutan u našoj ligi. Ali nemojte da zaboravite da Vojvodina je stalno kuburila s trenerima. Pa tamo su treneri doživa... Te Vignjević, te ona iz Bugarske, Zagorčić, tog... Što, pa moj drug se... Što vi niste preuzeli Vojvodinu? Pa što nije Golac preuzeo, bilo pa je reći? Pa ne može, zato što ne može da prođe. Pa šta je Stepanović doživljavao tamo? Pa doživljavao je da je morao da čeka kod Cule tako da bi mu, eto, dali jedno, dve, tri plate. Ja sam razgovarao s njim. Nema respekta, nema poštovanja. To je ono što vam kažem. Svaki principijelan trener, iskusni trener, drži do sebe. I jednostavno, ako vidi da mu stalno nude cedulju gde mora da igra, Pera, Mika, nije bitno ko, on kaže hvala lepo, doviđenja, ja odlazim. Zašto pričam ja da danas deca bogatih igraju fudbal, što je nezamislivo? Zašto govorim da je fudbal sport za siromašne? Zašto ja dnevno imam po 15 poziva roditelja? Molim te, pomogni. Ima tu samohranih majki, gde su deca izuzetno talentovana. Ne mogu da prođu jer se dobija domaći zadatak
ove ćemo da forsiramo, ove nećemo. I šta će ti siromašni ljudi, protiv koga da se bude? Protiv trenera? Oteraće dete. Pa znate kakvih ima katastrofalnih situacija da deca u pubertetu takve traume dobijaju da jednostavno ponese ih ulica i zastrane u drugom pravcu. Ne vredi sada da pričamo o tome. Da, ali hvala to je ove tri rečenice. Inače, moramo se odmah vratimo na profesionalni i vrhunski fudbal. Kako je vaše mišljenje o Sapintu? O Sapintu? Da. Gledajte, na osnovu, ja njega ne poznajem, na osnovu igara koje je Crvena zvezda prikazala, ja mislim da je to jako skromno. Da Crvena zvezda je imala 1001 bolji izbor i da se kaže ovako. Slušaj, čoveče, jel voliš Zvezdu? Volim. Ne možemo da ti damo, možda ti damo 500 eura platu, sedećeš tu, ali šta je bitno? Ceo dan da sediš na stadionu. Da li vi znate da sam ja dok sam bio trener Crvene zvezde instalirao krevet u svoju kancelariju? Nisam išao kući, nego sam tu pojeden sendvič, trening prepodne, trening popodne, individualni rad i odeš uveče kući. Ovi danas hoće da budu treneri sa sat i po treninga i onda se čudi što igrač ne zna da mu centrira, što nema šuta na gol, sve to. Fudbal, trener, to je jedan ogroman rad, entuzijazam. Ako si dođeš samo da pokupiš lovu, pa idi u Katar, idi dole u Saudiju, idi uzmi lovu. Ti Portugalci su namazani svim bojama, svuda ih ima. I svi su kao Brazilci Santos, tako se prizivaju. Ne možeš da ih provališ ko je pravi, ko je falš. Paulo Santos, Fernando Santos. Ma svi su, da vam kažem. Jedno ne mogu da falsifikuju Pelea. Jer svako zna. Ronaldo ima koliko hoćeš. Ako nije Ronaldo, Ronaldinho. Da. Ima, i to prolazi, to pije vodu. Ti nadimci. Jer oni šta imaju? Oni imaju neverovatnu moć lojaliteta. Jedni druge guraju. Neverovatno. Naša trojica kad se sastave, dok jedan drugog ne unište, gotovo. Evo tri pitanja. Prvo pitanje, neko će vam reći da je došao kasno sa Pinto i da je zatekao dosta lošu ekipu. Drugo pitanje, spomenuli ste iskusne trenere Višnjevca, nabrali ste imena. Svi vam čestitaju posle emisija telefonom. Zašto vi se ne pojavite organizovano u javnosti, ne odbranite struku u ime respekta vaših godina, iskustva i rada? I treće pitanje, rekli ste mi da uvek je u Zvezdi vrvelo kad je leto od igrača koji dolaze na probu, trenera koji rade, ovde raspust bio, ovaj otišao u Portugal. Pa nekarak... Najviše se radi upravo tada, pa upravo kad se završi jedna sezona. Evo, I onda se uzme i selektira se. Evo, ali mogu ja da kažem šta sam radio? Evo, da krenemo treće pitanje onda. Evo, treće pitanje. Imam svoje prijatelje trenere, idemo selekcija četvrte lige. Dođite na stadion Zvezde, 25 igrača, da igraju i da moje oči to vide. Za dva dana dolazi selekcija treće lige. Isto imaš prijatelje. Dolaze i ti ćeš od 50 igrača da izabereš baš bar 5 igrača dobrih. Ja ću vam reći, jak sam zvezdaš. Mladog Petrovića, reprezentativac je postao. Evo nek vam on kaže. Koji je Radosav? Pa jasno. Pa znate gde sam ga snimio? Otišao sam da gledam, zvali su me Kinezi, igrala je olimpijska reprezentacija Kine protiv beogradske selekcije. Amaterske. Znate koliko dobrih igrača sam vidio? Bar 6 koji bi mogli da igraju u prvoj ligi. I ja pitam mog prijatelja Vladu, trenera, koji je fenomenalan. Gledajte, zašto jedan takav Vlada ne bi bio uključen u nečiji stručni štab i da kaže kontroliši Beograd? Pera kontroliši ovaj region. Mika kontroliši ovaj region. I kad se završi, vi ih pozovete, oni su gosti, 5 dana, gledajte, Zvezda sad ima hotel koji zvrri. Oni imaju hotel, idu na pripreme i spavaju u mladosti. Imaju hotel, imaju ocenu da je Stojadinović neradnik, do danas nije uspostavio scout službu, o čemu pričate, i dalje je sportski direktor Zvezde. Pa šta me briga što imaju i hotel? Pa znam, ali mora da postoji tata. Tata da prekine tu situaciju i da kaže stop. Pazite, izgubljena sezona, izgubljena titula na derbiju i oni raspust proglašavaju. Pa znate gde će biti problem? Ja sam 100 puta rekao. Umesto stotine igrača da provjeravaju odmah. Ako dođe do neuspeha, svi će oni da zbrišu.
Pa došlo je do neuspeha. I gledajte, proglasit će da je upravo onaj koji ih je doveo. Da je on kriv. Da je on kriv. Da je Vučić kriv. Pa dobro, ja neću da pominjem. Pa ja ću ali da ja kažem. Bi ga zamolio, ja kad ste već spomenuli. Pa da. Gospodine Vučiću, vi ste hrabar čovjek. Vas voli ovaj narod. Nemojte mene, ja nisam Vučić. Pa ne, ja govorim. Onda kažete narodu. U kameru narodu. Narod. Ne meni. Krajnje je vreme raščišćava sve situacije. Krajnje je vreme da jedan veliki srpski klub raščisti da se zna ko pije i ko plaća. Ima još ljudi koji će da rade za Crvenu zvezdu, a da ne dobijaju ništa. A ne da mi dođe neki Pinto i da kaže sa 400.000 eura ja ne mogu da radim, ja sam ostavio. Evo ja imam predlog da recimo Nebojša Čović bude generalni sekretar kluba, pošto se ne meša u fudbal i ne razume u fudbal, sam kaže, pošto čovjek radi financije, neka bude novi Vladimir Cvetković. Neka bude generalni sekretar kluba Čović, a ne Džajićev šurak. Ne razumem zbog čega je Nebojša, znači evo Nebojši se obraća, ne razumem zbog čega je on potpredsjednik kluba. Mislim, potpredsjednik kluba bez ikakvih ingerencija. Ali on ima obaveze. Ne, ne, da me razumete. Ja mu nudim pravu funkciju. Generalni sekretar sa odrešenim rukama, a ne potpredsjednik. Sva tri potpredsjednika. Dva pošteno, bar tvrde da su niko i ništa sad u klubu. Da figuriraju, da su samo maska. Da, da, da. I dok je prelazni period... Nejasna su naređenja, Džajić radi šta hoće, oni... Oni se samo slikaju. Ikebana. Slikaju, a ti ljudi koji su poneli glavni teren, opštije, ne postoje. Pa dajte, ako su potpredsjednici, dajte im odrešene ruke. Pa ja. Ili im kažite, vi ste samo figurativno potpredsjednici. Pa ja znam od Džajićevog saradnika, kada je meni pričao, potpredsjednici nisu ništa. A Dejane, oni nisu ništa. Pa potpredsjednici po statutu kluba nisu ništa. Samo jedan čovjek to inače, može rešiti. Jedan koji je mene upozorio na moje pitanje zašto Jankovića drži Džajić kad je pričao sve najgore o njemu i zna da je loš trener i nikakav trener. Nema se para, Džaja čeka, a onda se pojavlja sa Pinto koji ne čeka, nego se potpisuje ugovor. A nemoj da zaboraviš da je Zoran Stojadinović već svoga ortaka, Portugalca, već davno pripremio da sedne na klupu. To je bilo 15 dana pre nego što je uopšte objavljeno da postoji mogućnost da sa Pinto dođe. Ja vam verujem to. Znači, Džajić je saradnik, je sa mnom o tome razgovarao. Kako Stojadinović već muti sa svojim drugarom iz Portugala i priprema ga. Kad sam ja pitao zašto je Janković na klupi. Da bi posle Džajić lagao kako sa Pinto ima njegovu podršku, da bi sad bio najbolji drug sa Stojadinovićem, da bi oni sad zajedno gledali igrače, sabotirali Vučića i Vučićeve saradnike, ali da to Vučić ne vidi, da to politički vrh ne vidi. Pa to je naš mentalitet. Da se Džajić formalno zahvaljuje Vučiću što je amnestiran, da ga Stojadinović formalno zove šefe, a da njih dvojicu u stvari muljaju bez Vučićevi kadrova koji im zapravo smetaju u radu. Poslušajte vi mene, da vam ja kažem. Znate, treba biti dobronameran, treba voliti klub i treba biti pred Bogom čist. Ako čovjek ide hrabro i pravi prave poteze, Crvena zvezda je sad na crti. Ili će opstati ili će nestati. Pa ja neće nestati zato što... Pa dobro, tih 50 miliona to je veliki dug. Pogledajte, svi klubovi su stali na noge. Ne samo Jagodina. Pogledajte Kruševac. Stao na noge. Pogledajte mnogi drugovi. Da, ali ovo je Srbija. Tu. Stali su na noge. Tu Zvezda, Partizan. Ali Crvena zvezda sa ovakvim odnosima, ako se ne uozbilji, ne može da se uradi. Ja to ne govorim... Da vam kažem, šesta uzastopna titula Partizana i podatak da od 69. godine Zvezda nije uzela titulu u fudbalu i košarci iste sezone. To je vas, zvezdaša, istina istorijska. Ima još jedna velika... Od 69. niste prvaci iste sezone u fudbalu i košarci. Znate šta je veća još istina? I stalno nešto pričate, stalno nešto vi imate 60% navijača i stalno neka kuknjava... Da. Nijedan režim vam ne odgovara, stalno je zavera protiv Zvezde. Pa što od 69. niste prvaci u fudbalu i košarci? Znate da je problem u Zvezdi? Najmanje zvezdaša. Pogledajte Partizan kako brine o svojim starim igračima, o starim trenerima. Da, to je vrlo važan detalj. Gledajte. Pogledajte u Zvezdi. Mislite, kad ide iz Partizana, nalaze mu dalje transfer. Hvala ne ide Bogu. Na ulicu. Pa da. Pa ko je Tumbakoviću našao angažman u Kini? Pa Jokanoviću. Pa Stanojević. Pa svi živi. Pa Stevanović. Pa hvala Bogu. Najure ga, ali ga zaposle. Pa gde, kome je Zvezda pomogla? Svi ste završili na ulici. Pa svi. Čim odete iz Zvezde? I što je najgore, ajde to, ma nije to problem. Ostati jedno vreme. A što si popljuvan... Za uvek ste na ulici. Popljuvan si toliko kao da ne vrediš dve banke. Zašto? Da bi se neko digao,
Ako si ti došao u poziciju da si nešto dobro napravio, da bi ti bio nipodaštavan, negiran od luzera, životnih luzera koji samo imaju onu falš primitivnu seljačku priču. Jer ovdje kad pričaš tu primitivnu seljačku priču koja negira sve i svašta, a kitiš se tuđim perjem, kakav si čovjek? Pitao sam vas za iskusne trenere. Hvala vam na ovom odgovoru. Pitao sam vas za iskusne trenere. Vi se čujete posle telefonom. Jeste, i bili smo jednom na sastanku u trenerskoj organizaciji. Reći vam, fenomenalnih trenera ima. Od Mileta Tomića, Višnjevca, Vladice Kovačevića, da vam kažem, Steve Ostojića. Bilo je tu dosta dobrih trenera, da vam kažem. Nijedan nije iskorišćen. Nijedan. Godinama. Nijedan nije iskorišćen, na mnogo su dali našem fudbalu. Recimo u Crvenoj zvezdi. Da li se sećate više Vojkana Melića, koji je mnogo dao i kao igra Zvezde i direktor škole? Da li se sećate Tome Miličevića, koji je mnogo dao, Steve Ostojića, Vojina Lazarevića i tako dalje i tako dalje? Odjedanput je sve prebrisano. Istorija je krenula zadnjih 10 godina. Sve iza 10 godina ne valja ništa. Sve su to problematični. Kako biste igrali derbi, ovaj Zvezda Partizan? Kako biste postavili igru za razliku od Pinta? I, pa ja bih igrao da ih pobedim. I da evo kažete narodu kako ste recimo Pižona upozoravali kako će prođi u Iraku, jer vi poznajete irački fudbal, bili ste selektor. I polako uključujemo gledaoce od ovog sekunda u narednih sat vremena. Znači, gledaoci od ovog sekunda možete da postavljate pitanje. Poštovani srpski narode i ostali građani, Milanu Živadinoviću. Izvolite. Pa slušajte, ja u svaku utakmicu idem da po... Evo, reći vam jedan detalj. Finale kupa. Tamo sam došao u Zvezdu. 3 mjeseca je prošlo. 1-0 gubimo na Partizanova. Revanš na Zvezdinom. 100.000 gledalaca. Ja sam cele nedelje radio i ubedio glave igrača. Mentalno. Da utakmica traje 90 minute, da ćemo dati gol i da će penali odlučiti. Njihove glave su bile bistre. Zašto? Jer ako vi stalno forsirate, ako ne damo gol prvih pola sata, 45 minuta, prva kontra koja dobijete gol, vi ste gotovi. Mi smo dali gol drugo, pobedili 1-0. Bog nam je pomogao. Zašto? Jer sam ja napravio najriskantniji potez na svetu, što ne bi niko ni uludilo. Milojević najbolji na terenu, ja zadnji sekund guram Simeunovića. Simeunović brani Mijatoviću penal i peti penal, kažem, ti ćeš šutirati. 5-4. Slavlje, užas. Zamenili golmana i još taj golman... Pa ne, te ubili bi me. Znači, moraš da rizikuješ. Kao trener Zvezde, ti moraš da nastupaš tako. Idem da pobedim, a ne ono foliranje, idem da igram. I bio jedan štos kad ste na jedna Drobnjaka, najboljeg strelca, izostavili... I nije igrao. Oni su bili šlogirani. Ne znaju koga čuvaju. Ne. I Rista Vidaković i Rambo 2-0 ih pobedimo. U sred Partizana. Znači šta? Ako ti preneseš svoju pozitivnu energiju na igrače, da se ne uplaše... Kako biste igrali ovo protiv Partizana? Ovu utakmicu gdje Zvezdi treba pobediti? Ko? Pa Zvezda je bila psihološki u takvoj prednosti da je morala da dobije tu utakmicu 2 razlike. I desilo se ono što se desilo. Kad te Bog vidi, izašao si, utronio si se, igrači, ovo, tamo onaj mi se diže, njih dvojica na klupi, ja ne znam šta pričaju, ko pričaju. Dobiješ zadnji sekund. Ovaj mali je šmeker, ja ga znam, bio je moj igrač, Vukrašović. Dečko, prvu utakmicu, pripremio ekipu mentalno, psihološki, koliko je mogao, pravio izmene na pravi način, osetio da će ovo dete da dao go. Dosta nam je Remi, ali osetio... Ma dete osetilo, to treba osetiti, to ne može da se nauči. To ne može 300.000 eura da ti da platu. Jojić ušao i dao gol, postoji junak. Maksimović gurnut u tim da Zvezda zaradi, napravio crveni karton. Imamo nekoga na vezi, dobroveče, izvolite. Halo? Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Dejane, Goran je na telefonu iz Beograda. Jedan veliki pozdrav vama i naravno veliki pozdrav gospodinu Milanu Živadinoviću. Hvala najviše. Hvala lepo. Dejane, drago mi izuzetno da vas vidim ponovo na svom radnom mestu. Gosti su vrlo interesantni, bez obzira što sam ja partizanovac, a gosti ovi učestalo su u principu
zvezdaškog opredeljenja, ali meni ne smeta to. Zato vi partizanovci se uključujete i imate podršku u meni. Jeste, jeste, imam podršku, hvala vama. Ja bih samo zamolio malo vremena, ako mogu da dobijem, malo bi ovaj neke svoje stvari izneo, malo možda opširnije, obzirom da... Pa ne možete dobijeti opširnije od televizijske emisije, ako možete dve osnovne teze i treće pitanje. Pa evo dve osnovne teze bi bile da ja apsolutno podržavam gospodina Milana Živadinovića u svojoj borbi, da se povrate neke vrednosti koje su bile prisutne u jugoslovenskom fudbalu, a da počnu konačno da se primenjuju ovde u Srbiji. I mene čudi jedna stvar tu, da ljudi uopšte ne žele i ne mogu uopšte da prihvate one vrednosti koje su krasile jugoslovenski fudbal. A ja ću navesti jedan primjer uz jednu dopunu samo Bata Živi, a to je da je i Branko Stanković imao vrlo jedan problematičan tim sa 0 evra 78. 79. godine, kad je dosta igrača iz druge lige igralo u Zvezdi, kad su svi predviđali da će Crvena Zvezda da ispadne. Mislim, ja dobro pamtim, pa se na kraju desilo da je Crvena Zvezda igrala finale Kupa UEFA. Znači, šta hoću da kažem, odnosno da poentiram. Ovi ugovori u Partizanu i Zvezdi, to je van pameti. Mislim, pa ovo su ugovori koje igrači u Bundesligi nemaju. Da vam kažem iskreno, ja sam se fudbalski bavio fudbalom profesionalno u 80. godina i igrao sam protiv Batežive dok je vodio Sutjesku sa Giljanom Bakračom, Nenesićem. Kad je igrao, pratio sam to sve i znam dobro ko je Milan Živadinović i ja njega izuzetno, kažem ovako, i pozdravljam. To je jedan deo. Drugi deo bi bio, ja bi morao da kažem malo neke stvari tu. Gospodin Čović je neke stvari očigledno malo predvideo i ja se samo izvinjam, a tiče se Teleoptika i sportskog centra. Teleoptik i sportski centar fudbalskog kluba Partizan je napravio Žarko Zečević 92. 3. godine, onog trenutka kad se rasturala Jugoslavija. Ne pije vodu ova priča, ja slušam gospodine Anđus, stalno gledalce koji su zvezdaškog opredeljenja, da je politika pomogla Partizanu, a da Zvezdi nije. Partizanu je pomogao koncept Žarka Zečevića i Nenada Bjekovića, koji su gledali 10-15 godina ispred. U Zvezdi se spavalo posle gospodina Živadinovića, posle gospodina Đorića, Đanđe Petkovića, Tome Milićevića. Zvezda nema ni jednog trenera koji bi povukao i vezao onu omladinsku školu i one skaute o kojima je gospodin Živadinović pričao. Hvala vam. Znači, hvala vam. Pa ne. Komentarišite. Hvala vam. U pravu ste, dragi moj prijatelju. Drago mi je da se poznajemo toliko godina. Ja samo hteo bih da podsetim narod. Nekad u staroj Jugoslaviji, jedan Pavlović koji je igrao 50 utakmica za državni tim, transfer je bio 40.000 dolara. Jedan Branko Rašović, otac ovog malog Rašovića što je u Partizanu, bio je 10.000 u Nemačkoj. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ljudi su išli i morali do 27. godine da ide. Dauda 200.000. E sad, šta je problem? To moramo da objasnimo. Odlično odigrao derbi Dauda. Problem su menadžeri. Zašto? Jer oni se vezuju za predsjednike i birokratiju. I šta se napiše? A inače, Žarko Zečić je najviše pomogao Stojadinoviću da zaradi 1.000.000 evra u životu. Pa dobro, ali je mnogo učinio. Šalim se. Svaka čast. Ja Zeki skidam kapu. Svaka mu čast. E, ali ovo sam hteo da kažem. Da. Kad se prave transferi danas, ti takozvani menadžeri koji postaju glavne sad face u klubovima, oni spajaju sa birokratijom. Sad je tu pitanje obeštećenja. E, tu se prave dilovi oko obeštećenja. Pa se upisuje jedna cifra, a radi se druga cifra. Pa dođete u poziciju da igrač je upisao nešto, a kad dođe do isplate, nema od toga ništa. Imamo gledalca na vezi. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, gospodin Anđuse. Izvolite. Htela sam da pozdravim vas i vašeg uvaženog gosta, gospodina Živadinovića. Odakle zovete, oprostite? Sa Banovog Brda. Pozdrav, dobro. A inače, vaš gost večerašnji je naš dobar poznanik mene i mog oca Zorana Đorđevića, fudbalskog trenera. Pozdrav. Hvala. I želeo bih da vam se zahvalim što ste pomenuli mog oca i gospodina Višnjevca, koji su zaista, nemaju to priznanje u zemlji kao što zaslužuju svojim radom i rezultatima u inostranstvu. Ja ću vam reći, moj prijatelju,
Zoran Đorđević je otvorio u tom delu sveta, ja sam egzistirao i radio. Prvi mi je rekao kad sam trebao da idem u neke zemlje, dao savet. Gledajte, otići u neke zemlje i raditi, raditi, treba mnogo hrabrosti. Pre svega treba mnogo hrabrosti prespavati tamo, jer nikad ne zna šta može da se desi. Narod, inače, pretpostavljam, većini ne zna o kom treneru se radi. To... Zoran Đorđević je čovek, mi smo ga zvali Piroćanac, on je radio... Kamerun, sa... Nigerija, Zair. Ne, on je radio prvo kao asistent Ljubiše Brošića, koji je zapisan na tim prostorima kao najbolji trener svih vremena. Ljubiša Brošić je radio u Al Naseru, koji je najveći klub, bio je šampion Azije. Pre toga sa Zvezdom je Brošić. Tu je bio Zagalo, Santana. U Al Naseru, aha. Al Naseru. Inače, stari Zvezdin trener. Jeste, čovjek izuzetno human, koji je završio priču što je uzeo 40 beskućnika i u Borči napravio kuću i tu ih smestio. Za Brošića pričamo. Da. A za Zoran Đorđević je čovjek koji radi u tom delu sveta već toliko godina, govori perfektno jezik i ja mu zaista čestitam sa svoje strane. I veliki pozdrav. Imamo još gledalca na vezi. Halo? Halo? Još ste na vezi? Jeste, ja sam samo hteo da kažem da zaista Ljubiša Brošić, koji je najveći jugoslovenski trener svih vremena na ovim prostorima, isto kada kažete njegovo ime u našem fudbalskom savezu, retko koga ga se seća. Bravo. Tako da ja radim trenutno na knjigi koja bi se odužila, on je inače bio naš kum, i zaista on je otvorio vrata svim našim trenerima u tom regionu. Moj otac je posle doveo Tutu Živkovića u reprezentaciji Kuvajta i mnoge druge, Sinišu Belomarić, vaterpolo trenera. I zaista, što se tiče naših prvenstva, ja vidim da se sve jedna ista imena samo u krug okreću. Jedan dobije otkaz u jednom klubu, premeste ga u drugi i treći, a recimo za profi licencu, tu je isto zatvoren krug. Zaista, znači neko ko ima 30 godina iskustva, bio selektor 5 reprezentacije, kaže mu da se vrati sljedeće godine. I tako da je Motes u Sarajevo je to bio primoran da završi profil licencu u Bosni, gde su nas fenomenalno primili. Hvala vam lepo na ovim informacijama. Pozdrav Đorđeviću i junioru i senioru. Pa dovoljan je vam je dokaz da Janković dva puta seo na klupu Zvezde, iako je njegov otac Bobi Janković, sve ovo zna. I ovo me je pisao 30-40 godina u politici, o iskusnim trenerima, prekaljenim vukovima koji su bili na zvezdinoj klupi, ali kad je sin u pitanju, može dva puta da sedi na zvezdinoj klupi i da nikog živog ne trenira osim Crvene zvezde, pomalo lokjeren, a ovo ne računam što je Tole Karadžić u Maderi zaposlio ga u mladu reprezentaciju. Znači, u biografiji ima da je bio pomoćnik Muslina i da je dva puta sedao na klupi Crvene zvezde i van Zvezde nigde nije radio osim lokjerena koji je faktički s njim ispao iz lige. Što to ne piše Bobi Janković u svojoj knjizi iz Madere? Pitam vas. Mene? Pitam vas. Pa ja ga znam kao čoveka koji je bio i on i Milojko nerazdvojeni prijatelji. Ja sam 6 godina radio u Savezu. Oni su bili nerazdvojni saputnici Miljana Miljanića i Bate Bulatovića. Nije postojala turneja da oni nisu išli. Međutim, u nekom momentu oni su se okrenuli. Protiv Miljana i Bata. Yes. I to je sraman. To je uvek Bobi radio. Isto znam da su bili veliki prijatelji Dragana Đajića. I bio je srećan kada je Đajić uhapšen. I onda su se u jednom vremenu... Sad se opet ližu, vidim. Okrenuli. Neću da pričam o njima, jer ja sam tog istog Milojka Pantića dočekao u Brazilu kad sam bio na svetskom prvenstvu sa svojim Al Naserom. Mesec dana je bio... Dinara nije platio, nije bitno s kim je bio. Ja mu želim sve najbolje u životu, ali samo što dalje od mene. Hvala vam na iskrenosti. Mislim, time ste sve rekli. Imamo nekoga na vezi, ali ja moram da pročitam samo malo strpljenja. Dobroveče, da ispoštujemo gledalce koji su postavljali pitanja. Gospodin Anđus, hvala što otvarate oči navijačima Zvezde. Vi svoju ljubav pokazujete na pravi način. Niste napustili Zvezdu kada je najteže. Ovaj me ofira. Otkud znate da navijam za Zvezdu? Već se borite da se klub vrati na stare staze uspeha. Govorite istinu iako mnogi ne žele da je čuju. Pitanje je za vas i gosta. Kako vidite budućnost kluba? Dolaze na probu razni igrači. Zašto vi, Ževadinović, kao vrhunski poznavac beogradskog fudbala, ne preporučite neke igrače klubu? Sve što sam preporučio namjerno su odbili, jer je preporuka od mene.
Gde je nestala poznata zvezdaška publika sa zapada, o tome smo govorili. Danas se sve svodi na sever, iako mnogi na toj tribini fudbal ne zanima i ne samo to. Gde su bivši zvezdini treneri i igrači, zašto nemaju mesta u klubu, zašto izbegavaju Marakanu, a u klubu već decenijama ista lica rade. Vasiljević, Momo Gacić, Maksimović, Milićević, Toma, šta rade u klubu Nikolovski, Bašanović, Milovan Stanišić, Miljko Ristić, Branko Kovačević, izuzetni kadrovi. Saša Lazić u potpisu. Gospodin Lazić, uz pozdrav vama i vašem cenjenom gostu, velikom zvezdašu i velikom treneru. Imam nekoliko pitanja za vas. Da li će sportska komisija na čelu sa gospodinom Kokezom stvoriti tim koji će prekinuti dominaciju Partizana? To ne zna ni sam Kokez. I njemu ništa nije jasno. Da li bi gospodin Živadinović preuzeo Zvezdu u slučaju da Pinto bude smenjen? Kada će Kokeza biti gost u vašoj emisiji? Pozdrav od Milana Stojmenovića iz Kragujevca. Kada on bude hteo, jer dogovor o ćutanju sprovode i poštuju Čović i Kokeza, ali su se raspričali Džajić i Stojedinović po novinama. Pozdrav Dejane, molim te, reci šta se znaš i raskrinka i ove moralne gromade iz uprave, kao što si prvi imao informaciju da je Dauda igrač voždovačkog klana i raznih kombinacija. A pitanja su da li možeš malo da progovoriš o Lukićim brljotinima, kao što je, na primjer, sistem ulaznica koji nam uzimaju 1 euro za svaku kartu, a mi Gazpromu dajemo 4000 karata besplatno, pa od toga kako su terali decu da potpisuju za Majamija, gde su išle pare od Gazproma namenjeno mladincima, sve ste sami rekli. Mislim da je dosta tu Vesić upleten, a ne sam Lukić. Šta misliš o transferima? O tome smo pričali. Zašto Stojadinović nije sredio omladinsku školu neradnik i neznalica? To ja kažem. Zašto ne upotrebi neke veze ako je već grande menadžer da proda nekog igrača? I sami vidite koja je prevara u pitanju koju sam ja naseo. Jel on zna šta je posao sportskog direktora? Ne zna. Tako kažu svi u Zvezdi. Zašto Zoran Stojadinović nije sredio skautsku službu neradnik, neznalica i gleda samo svoj džep? Zašto Dragan Đajić ne otpusti radnike koji su nož pod grlom Crvenoj Zvezdi? Na platnom spisku je 180 radnika. Bez fudbalera pitajte vašeg voljenog Dragana Đajića. Za vas dva pitanja. Da li biste preuzeli Zvezdu u slučaju da Pinto bude smenjen i zašto ne preporučite Zvezdi dva igrače kao poznavaoci vrhunskog beogradskog fudbala? Zvezda je beogradski milje, beogradski mentalitet. I samo da uključimo gledaoca, molim vas, zapamtite ova dva pitanja. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovem se Novog Beograda. Poštovanje. Filip sa Novog Beograda, kreacije radnog naroda i heroja socijalističkog grada, gde se gle čuda i dan danas najbolje živi u Srbiji. Imam tri pitanja za vas, vrlo konkretna, a i dve konstatacije. Pitanje za gospodina Živadinovića, i koga inače imam čast da poznajem i koga smatram legendom našeg fudbala, jeste da mi prokomentariše svoje mišljenje, odnosno da kaže svoj komentar na rad Vlade Radmanovića, koga trenutno smatram najboljim srpskim trenerom. Ono, dobro zna o kome se radi. To je čovjek koji trenutno radi u Koreji. I za vas, Dejane, dva pitanja. Prvo pitanje, što je bilo sa onom saradnjom, ako se sjećate, za vreme Lukića i Vesića, Cjeca i Obilić, iznajmljivanje stadiona, velika promocija u to vreme je bila. Cjeci je poklanjan dres i tako dalje. Na Radio Fokusu sam još o tome govorio pred 100 godina. Nažalost, očito sam to propustio. Znao sam da od toga nema ništa. Zato sam i bio protiv Vesića i svih tih njegovih laži u Zvezdi. Dalje? Ja. Drugo pitanje, sad da li je ovo vezano, mislim, možda nema veze sa Zvezdom. Slobodno. Upravo zato, slobodno. Upravo zato zanima vaše mišljenje. Pre par nedelja je likvidiran brutalno vlasnik restorana Hacienda. I mi smo videli da se pola Zvezdinog tima pojavilo na toj sahrani. Ja sam lično mislio da se radi o neslanoj šali kada je objavljena umrlica i u njoj polovina imena iz Zvezdinog tima, ali očigledno tu nešto, kako da kažem, tu nečega ima. Sad, da li je to nešto, prosto da li ne možete reći nešto ekskluzivno u tom smislu? To je zaista strašno što se desilo. Je li to to? Da li je možda to bio neki pritisak? I imam dve konstatacije još, mislim, koje nisu pitanja, ako bih mogao da iznesem. Kažite. Najpre, da vam kažem da kao navijač Partizana apsolutno prezirem situaciju u kojoj fotelju koju su nekada zauzimali generali Koča Popović ili Peko Davčević ili Svetozar Vukmanović Tempo, danas zauzima ovaj Dragan Đurić. Iako je šest puta prvak. Ja vas molim, tu nema nikakve veze, bitno je da li je nešto ispravno ili nije, da li je on
ova ili ona, ako zaista imate kontakt sa nadležnim organima, da urgirate da se to više reši. To je sramota, to je čovek koji je, kao što vidite, mislim, evo, to se i danas ponavlja u Teleoptiku, spremačice nemaju, ne primaju plate, i to bedne plate koje trebaju da primaju. Koliki je dug Partizana, to ćemo saznati ko zna kada, inače ja sam navijač Partizana, to ćemo ko zna kada saznati, šta se tu dešava. Znamo da je, dobro, znamo kako su prošli radnici prosvete koji su primali 2-3 hiljade dinara. Dobro, i, tako dalje. I, dobro, i imate još jednu tezu, kažete. I još jednu tezu, ja moram da kažem ovo, premda ja zaista ne mrzim Crvenu zvezdu, ja mislim da Zvezda nije u problemu, ja mislim da se Zvezda ponaša kao neko ko je navikao na četvorosobni stan, ali u dugovima. Hvala vam. I ko sad može da vrati te dugove, ali da pređe u trosobni stan, a to Crvena zvezda ne želi. Hvala vam lepo. Znači, pre nego što gost odgovori, ja sam i o tome govorio svojevremeno o igračima izvesno Keke Stojanovića i Crvenoj zvezdi i još nekim vezama te grupe sa nekim ljudima. I bilo je tu svega, priče o nekim navijačima i ovo, ne bih da to ponavljam, a policija neka radi svoj posao, a i sami ste videli čiji su određeni zvezdini igrači. A da pogađam ko je dotičnu personu uklonio, ubio, zaista ne pada mi na pamet. Samo znam da sam slučajno došao u taj restoran sutradan, ne znajući, znači ja i jedan prijatelj došli smo ne znajući šta se u međuvremenu dogodilo i videli smo samo tužne konobare i prazan restoran. Znači, nevjerovatna koincidencija. Što se tiče Đurića, kad bude neko u Zvezdi uzeo 6 uzastopnih titula, makar i ne bio general i ostalo, ja ću promeniti mišljenje. Imam najmanje razloga da ga branim, zato što kad je pomislio da sam sa Vučićem u sukobu i da me je Vučić sklonio sa televizije, prestao je da mi se javlja. Naravno da bi spasio svoju zadnjicu. Pre toga je bilo, brate, Dejane, javi se. Tako da, da čak nisam ni odelo Zekstrino otišao da podignem u zemunskoj prodavnici. Toliko o Đuriću. Znači, jedan od onih koji me otpisao iz spiska živih, po mogućnosti da nemam ni za hleb, bio je Dragan Đurić. Znači, nemam uopšte razloga da ga branim. Treća stvar, što se tiče kriminala u koji je umešan, ima ko će to da dokazuje ako to kriminala ima. I četvrto, mislim da je ovaj tekst u Informeru strateški plasiran, da to nije baš tako slučajan i do kraja istinit i, kako bih rekao, neutralan tekst. A inače, sa stanovišta zvezdnih navijača, dobro bi bilo da Đurić neko vreme ne bude predsednik Partizana. Izvolite, gospodin Živodinić. Pa evo, ja imam 3 pitanja. Prvo pitanje iz prethodnog gledalca. Zašto nisam nekog preporučio? Pa ja sam preporučio. Abu Bakar je bio sa mnom godinu dana. Dete nema roditelj. On je mene voleo kao oca. Bez dinara obeštećenja, sa čistim papirima, njega su sačekali određeni tipusi, sakrili ga negde i potpisali ugovor. Šta su potpisali u tom ugovoru? Da treba da se plati pola miliona eura obeštećenje. Ko je podelio, nije moje. Nek policija ispita. Od 6 plata on je dobio samo 1/2. Plakao je. Njemu su zabranjivali da se vidi sa mnom. Ja sam smatrao da sa dobrim radom to dete možda bude jedan od najboljih centarforova u Evropi. Pižon je rekao da je samo brza, ne zna da igra fudbal. Mače, nemoj naši tu stručnjaci koji se nisu dokazali da pričaju kad ne znaju to. E, šta se dešava? Otišao je u OFK, ništa nije napravio. Otišao je u Vojvodinu, da je malo bolja disciplina i da se bolje radilo. Igro je kako je igrao. Čak je doguro dotle da su ga neki predlagali da igra za reprezentaciju. Uz Moreiru i Lamina ovoga Dijaru, najbolji stranac u istoriji. Pa, to je najbrže dete koje sam ja video. To je fenomenalno. A neko će vam reći da ste to preporučivali nekoj od bivših uprava. Što niste ovoj sada? Džajiću i Stojedinoviću. Pa kako kad me nikad ništa nisu pitali? Pa nikad nije. Dok je trebalo da bude za aboliciju, dok je trebalo da se potpisuju peticije da bude oslobođen, da je to sramota, svi smo mu trebali. Kad je došao na poziciju, nikad se nije setio. I celog života je bio takav.
I sad još samo da se otarasi Vučića i na konje. I šta će mu to? Ja mu kažem, Dragane bre, zajedno ćemo u rupu treba dole. Treba mu za treću kuću. Zajedno ćemo u rupu dole. Za Brione mu treba. Sve ću vas ja sačekati kad dođemo dole. Prema tome, treba biti normalan, treba biti... Ne može da bude normalan. Vratiti onaj srpski moral, pomogni drugom da bi tebi neko pomogao. Drugo pitanje, a da li biste trenirali Zvezdu? Ja bi Crvenu zvezdu, pošto sam ne veliki zvezda, što je malo reći. Bolesni. Onaj... Ovisni. Ne bolesni, nego onaj fanatik. Lepši izraz. Svatate, ja kad je roditelji su mi napravili na Dedinom placu kuću, prvi ja sam insistirao da bude crveno-bele boje. Hteli su da me ubiju. Tamo komšije koje su navijeli. Treće, ja sam 4 puta se vraćao u Crvenu zvezdu. 2 put kao igrač i 2 put kao trener. Nemojte da zaboravite da sam ja bio i trener juniorskog tima. To sam to pitan, kada 2 puta? Gde su bili Milko Đurovski, Radovanović, Komadina i tako dalje i tako dalje. Gde čak bio i Batin sin, Miljko Živojinović, Uroš Milutinović. To je sin Miloša Milutinović. Za nije Uroš igrao posle u Partizanu? Ne, on je kod mene počeo u Crvenoj zvezdi. A posle u Partizanu? Ja znam da igra u Partizanu. Druga stvar, svake subote ja sam skupljao 3000 dečaka od 5 godina do 10 godina koje su bili ovako jedan kvantitet da se sutra dan regrutuju kao navijači Zvezde. Znači, kad bi vas neko zvao, to se ne postavlja. Pa gledajte, ja bi mojoj zvezdi pomogao i kad budem ležao dole. Crvena zvezda, Cvetković je dobro rekao, je prava stvar, je ljubav. Ne možete vi celog života samo da gledate kako ćete pare da uzmete. Ne mogu više u Srbiju da dolaze ljudi koji će da uzimaju 250-300 hiljada eura godišnja primanja, a da naš narod grca kako će da uđe u samouslugu. Ima, našao sam, bilo je pitanje za Vladu Radmanovića, trenera. Moram da kažem o njemu. To je jedan izuzetno kvalitetan čovek. Čovek intelektualac. Čovek koji bi pomogao da bude direktor škole. Bilo gde. Da li je Zvezda, da li je Partizan. Iako smatram da je on više voli Partizan. Čovek koji je igrao u Radničkom, koji je bio dobar igrač. Nažalost, mi smo se družili u Kini. On je radio sa Petkovićem u Južnoj Koreji. Mislim da je izvanredan trener, govori nekoliko jezika. Ali šta vredi ovde, sve što je kvalitetno, ne može da prođe. Hvala vam za taj odgovor. Nisam znao za tog trenera da ima takve prerogative. Jedno pitanje ću da pročitam, a drugo je provokativno na vaš račun. I to ću pročitam, naravno. Miloljub Petrović pita, kako komentariše činjenicu Dejane da u državi u kojoj ljudi nemaju šta da jedu, Čović kupuje najskuplji igrače na evropskom tržištu, Jakub Blažića, Stroberija, Tarika Vajta, vjerojatno Miličića. Kako je moguće da u fudbalu Zvezda može, pored tolikih dugova, da dovede reprezentativca Kipra Štopera Juniora? Nije taj još došao. Ja ne znam da je došao. Budi iskren i odgovori da li su to legalne radnje Zlatko iz Banja Luki. Ja sam neko ko se zalaže da Zvezda i Partizan budu vrhunski i Vojvodina i OFK Beograd u vrhunskom sportu, nemam ništa protiv vrhunskih igrača, jer ako ćemo da pravimo društvo tako da penzioneri nemaju šta da jedu, po tom sistemu onda u Zvezdi Partizan igraće amateri, ne vrhunski igrači. Tako je u Brazilu, tako je u Nemačkoj, svuda radnici teško jedu, tako je u Bugarskoj, tako je u Rusiji. I svuda postoji vrhunski profesionalni sport, profesionalni fudbal, košarka, da ne pričam što postoji profesionalni hokej, rukomet i ostalo. Ne mogu da vam dam tačno odgovor, ali ne mogu toliko da plačem nad sudbinom penzionera, a da sam protiv toga da Zvezda u košarci ima vrhunski tim. Znači, ja u životu ne volim da gledam amaterski sport i ne mogu da gledam vrhunske klubove koji demagoški igraju sa niskobudžetnim igračima. Ali vas potpuno razumem, znam šta ste mi napisali, ali nažalost ja sam pristalica vrhunskog sporta. Pozdrav Anđu se, prvo da te pohvalim zbog hrabrosti koju iznosiš u javnost, a mnogi ne bi smeli, gledam svaku emisiju. Uopšte nisam tako hrabar kao što mislite, mislim pred kamerama. Pitanje ću postaviti tebi jer o tvom gostu sve znam. I sad on
Kaže da sve vama zna. Zašto uporno forsiraš Milana Živadinovića da trenera Zvezde? Ne forsiram ga ja, nego gledaoci hoće Živadinovića da gledaju, smatraju da ima šta da kaže, boju glasa, stav, iskustvo itd. Čoveka koji u svojoj karijeri je osvojio samo dva kupa, jedan sa Zvezdom i jedan u inostranstvo, ne mogu sad tačno da se setim gde. Da li stvarno misliš da takva trenerska, pa jedan izraz nipodaštavanja, može da donese titulu Zvezdi? Čovek koji je, ja sam ubeđen da bi Živadinović doneo tri uzastopne titule Zvezdi, ali nije pitanje, znači mene ste pitali, ja sam odgovorio. Čovek koji je, kad je bio selektor Mjanmara, pozvao sina da mu bude pomoćnik, a dečko je bio oslobođen fizičkog. Unapred hvala i veliki pozdrav za tebe, tvoj gost ne zaslužuje pozdrav. Ovo neko ko vas izgleda mnogo necenje ili privatno ne voli. Ne, ali ja moram da odgovorim. Prvo, kad trenirate budućnost, Sutjesku, Radnički Niš, a ja sam ovdje radio 25 godina, onda je važno koliko izbacite vrhunskih igrača koji mogu da igraju u velikim klubovima. Ne možete vi da vodite budućnost sa -6 i da budete prvak države. Nema teorije. Da li može sad neko pored Zvezde i Partizana da vodi, da bude prvi? Ne može. Evo, Vojvodina ima igrače i predsjednika koji je mnogo investirao u klub, pa nije mogu nikada da bude prvi. Što se tiče Mjanmara, jeste, vodio sam ga, da vidim da li može da se brani tim. Da li može da se bavi tim poslom. Odveo sam i rekao sam ne može. Mjanmar to je zemlja početnika, da vam kažem. A tebi čoveče, pošto me toliko voliš, sljedeći put kad budem gost emisije, budi još bezobrazni, budi još drski, ja ću ti odgovoriti na svako tvoje pitanje. Jel tako džukelaško primitivno ponašanje, pa imaj bar malo respekta prema mojim godinama i 45 godina rada u fudbalu, 11 zemalja gde me više poštuju nego što me možda ti poštuješ. Toliko. Imamo gledalca na vezi. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, jas. Sačekat ćemo malo ili novo uključenje. Kako gledate na sadašnji trenutak Crvene zvezde? Dajte mi global rad Džajića, potpredsjednika tri kluba, članova upravnog odbora, sportskog direktora, izbor trenera, izbor igrača, oprečne informacije, smanjuje li se dug, ne smanjuje li se dug, gubitak titule još jedan, stalno im nešto smeta, stalno dođe derbi odluke protiv Partizana, izgube titula Partizanu Ligi šampiona. Dajte mi jedan global kako vidite. Gde su realni problemi, a gde su izgovori? Pogledajte, koliko ja znam iz iskustva, uvek je u Zvezdi leti bilo najburnije. Te dolaze igrači, probaju se novi, ko će doći, ko će otići, prave se probne utakmice. Vidim da je sad jedan izuzetno mrtvi period. Jednostavno vidim jednu nemoć. Vidim da nemaju kvalitet i moć da dovedu igrače, ono o čemu smo malo prepričali, bez para. Ima takvih igrača, ima dobrih igrača koji ne bi tražili žutu banku da dođu da igraju za Zvezdu. Šta je vrlo bitno? Vrlo je bitno, ja da sam bio trener Zvezde, pauza bi bila 2 dana, jer ništa nisu uradili. Šta znači to? Koliko, 11 bodova više i Partizan prvi? Kakav odmor? Idemo dalje. Prvo 2, pa opet 11. Pa šta znači to? Puštaju se igrači koje ja koliko pratim, puštaju se sad neki igrači koji su do juče bili glorifikovani. Da su izvanredna pojačanja, danas ne vrede dve banke. Pa ja bih nagovorio da ostanu, da igraju bez para i da probaju nešto da naprave, da se rehabilituju i da reafirmišu. Jer pored onakve publike koju Crvena zvezda ima, svaka čast i Partizanu, ne biti šampion koja te, ja u istoriji Zvezde nisam video da gubiš utakmicu a da ti oni aplaudiraju. I kod kuće i na strani. I ništa se ne dešava. Doduše na strani i nema domaće publike. To je nemoguće. E, a sad bi se vratio na... Nisu to gostovanja kao na Maksimiru, na Poljudu, pa 50.000 Hajdukovaca navija protiv vas. Nego odete u Niš, pola stadiona navija za Zvezdu. Pa te čeka to... Tomislav Ivić. Odete u Jagodinu. Pa Ćira Blažević te čeka u Zagrebu. I 50.000 Dinamovaca. Ja. Dinamo imao 50.000 pretplatnih karata. Pa u Sarajevu te čeka Ivica Osin sa svojim željom.
Pa u Nišu te čeka... Ali hoću da vam kažem, navijačke grupe te brojne, ogromne, Želje, Sarajeva, jest. Olimpije, oni jest. Odu u Jagodinu, sve četiri tribine naviju za Zvezdu. Jeste. E, to je ono što bih ja radio. I ne mogu da budu prvaci 6 godina. Pa zato što je neambicija... Vi ste malo pre rekli jednu divnu stvar. Uopšte ako posmatrate... Partizan to koristi. Mentalitet. Vidite, jedan je veliki nerad. Vidite, niko živi danas od ovih mlađih neće da radi. Hoće samo da diskutuju. Gledajte, ako se ponudite da uradite nešto, pa čak da nemate nikakve koristi od toga, i to smeta. Takva je neka mržnja ušla u ljude. Ja, recimo, volim Zvezdu, a poštujem Partizan. Tako je vaspitavana moja generacija. Ja ne mogu da više mrzim Partizan nego što volim Zvezdu. Dobro, to rivalstvo je sada... Ali mora to da se vrati... Pospešno, do kraja i deformisano. Ali, kažete, reafirmisali biste te igrače, kako? Pa kroz trening. Te što su bili kao skupa pojačanja, pa na kraju ispostavili se da su propali fudbalski. Pa da, ali ne može jedan trening dnevno. Mora dođe na stadion u 8, mora da trenira, da li će individualno, od 8 do 9 idemo da vežbamo sad samo centar šuteve. Od 9 do 10 idemo samo da vežbamo kombinacije srednji igrači. 3 centarfora koliko imaš na jednoj polovini, drugoj, samo završetak. Idemo odmor, kontrolišeš odmor, idemo da ručaju, idemo odmor, idemo popodne opet trening i uveče idu kući. Pa Crvena Zvezda sad ima uslove za to. Da ceo dan budu igrači na stadionu. Niko to ne koristi. Radi se jedan put. Znate kako, ja sam jednom otišao dok je bio... Vode intrige upravi, vode ratove. Ma ne, ja sam bio dok je bio na Janevski. To je prostor, oni to ograde 20 metara i tu ima 45 igrača. Onda sam uzeo Koromana, Milijaša i ovoga Lazetić i rekao, šta je ovo? Su ovo trenizi za srčane bolesnike ili šta je to? Znam taj vaš izraz, taj čuli. Da. Pa da li je to moguće kad su ovde, ne mogu da trče? Nema napora, nema ničega. A kad izađu vani, kad treniraju žestoko. Jer vi danas da bi mogli da budete spremni za utakmicu, vama intenzitet treninga mora da bude 120%. Druga stvar, morate da budete strogi, principijelni. Danas je sve desi, brate, desi, legendo. Koja je to konverzacija? S mladim ljudima, oni su dobri ljudi, treba razgovarati. Gledajte, većina od njih ima problem. Ali ako ih vi pustite, da oni imaju mnogo slobodnog vremena, uhvatit će ih drugi koji kvare, eto, koji će ovako provokativno, kao što i ovaj čovjek provocira mene i misli da može da me izdribla. Pa nema teorije da... Ja sam prvi pisao tu knjigu koja se zove Dribling u Beogradu. On je možda negde u Gajdobri pisao tu knjigu po nekom selu, po blatu i to je to. Prema tome, ima šanse za ovaj fudbal. Ima šanse za Zvezdu. Samo 24 sata. Ja se sećam reči Mite Kukića. Čuvenog predsednika. Koji je došao i rekao svim trenerima, kad dođem, hoću da vidim da lopta udara. Da li je to sala, da li je to teren. Da se čuje lopta. Apsolutno. Imamo gledalca na vezi. Dobro večer, izvolite. Izvinite na čekanju. Halo, dobro večer. Izvolite. Jel se čujemo? Odlično, savršeno. Dobro večer, zovemo iz Zemuna. Veliki pozdrav za vas i dva pitanja za vas, jedno pitanje za vašeg uvaženog gosta. Drago mi je što ste posle dugo vremena gospodina Živadinovića pozvali na TV, dugo ga nije bilo na malim ekranima. Ne daju mi. Ja vidim, medijska tortura je prisutna, ja bih voleo da vi budete i na nekim većim televizijama, naravno, KCN je isto velika televizija, ali bilo bi super kad biste se pojavili na B92, na RTS-u i tako. To me najviše mrze. Znam ja to. Ja pozivam Olju Bećković da pozove Milana Živadinovića u goste. Znači, toliko se nagledala mojih emisija kao i ja njenih i ne mogu da shvatim, ajde što mene nikad nije zvala, evo da nije pozvala Milana Živadinovića. Čak je pričala i o sportu, o problemima, mafija u sportu, kriminal, veze, politika. Evo joj sagovornik, evo moj predlog za Olju Bećković, koju cenim i uvažavam. Čak je i žena po mom ukusu, ovako kad gledam vizualno, to vam najozbiljnije. Evo, ja je pozivam da zove Milana Živadinovića u gost. Izvolite dalje. Ja uvažavam i nju i njenu emisiju. Ajmo dalje.
Da, dobro, tu što se tiče tih afiniteta, kakva je ženska, tu se baš ne bi složio, ali nema veze. Pitanje Boga mi dobro deluje na ekranu, intelektualno i kompletna osoba. Ajmo dalje. Dakle, pitanje za gospodina Živodinovića, ako može malo da nam o tom odnosu sa Abuom ispriča nešto malo više. Delo mi da je to zanimljivo, to što su mu zabranjivali da ga vidi i tako to. A ono što se tiče pitanja koje bih vama uputio jeste, šta mislite o tome, o Marku Nikolovskom, koji je kao portparol Zvezde? Ja ne znam kakva je uopšte njegova uloga u tom klubu. Zvezdi treba jedan elokventni čovek, čovek koji se razume u široku, koji vidi široku sliku u društvu. Ja mislim da biste možda čak i vi tu funkciju mogli super da obavljate. Mislim, ne znam da li su takve vaše aspiracije, ali u svakom slučaju vas vidim na toj poziciji. Saslušao sam vam pažljivo pitanja. Evo, prvo, hvala najlepše na uključenju. Abu Bakar. Pa dobro, ja sam rekao malo pre. Abu Bakar je bio, godinu dana je bio sa mnom u Kini. Ja sam toliko intenzivno trenirao s njim da on kad je spreman, Kinezi su toliko ludeli za njim da su želi da mu daju pasoš da igra za reprezentaciju. Ja sam rekao da ne dolazi u obzir, ideš ti u Beograd. Vodim te u Evropu. Vodim te u Zvezdu, veliki klub, da se nametneš, da igraš i odatle možeš da ideš gde hoćeš. On me je poslušao i došao je. Ali Abu Bakar traži rad. On kad nema treninga, on ako nema intenzitet u treningu, on ako nema adekvatno opterećenje... Onda i ta brzina i sve to pada u vodu. Druga stvar, sa njim treba znati razgovarati. Ja sam prvo što sam rekao, Abu, u Beogradu moraš da budeš jako pažljiv. Pogotovo vodi računa kad neka plavuša prođe pored tebe. Aha. Da ga tu iskontrolišeš. Ali on je toliko dobar dečko da čak je na svom sajtu napisao da on smatra da sam ja njegov otac. Lepo. Ovde me nikad nisu pomenuli. Mene, kad kažete, vi ste Savićevića izmislili. Savićević je najbolji igrač u savremenoj istoriji jugoslovenskog, da kažem, srpsko-crnogorskog fudbala. Kakav je vaš odnos sa njim? Vi ste ga lansirali u... Pa gledajte, ja... Jer ja se zalažem da bude šesta zvezdina zvezda, se poništi ta nepravda, ali zanima me taj ljudski odnos. Pa gledajte, Dejan je sjajan momak i sve to neki put je mnogo naivan. Vrlo je posesivan i bio je pod uticajem nekih ljudi. Ja sam mu samo zamerio što kad je bio na vrhuncu i vratio se ponovo kroz fudbal, pa sećate se da je otišao u Austriju, pa je tu opet napravio karijeru, on je morao sebe da usmerava da se negde stacionira. Jeste da... Evo stacionirao se. Pa dobro, ali to nije posao za njega. Mislite? Mislim da je on... Koji je posao za njega? Pa on je mogao da uči 5 godina posao trenera, da bude asistent, a ne da mu se da odma vruć krompir. Tu je izgoreo i vi ste nikada... Apsolutno. I vi ste i nikada na klupu nije vratio. On je posesivan, emotivan, nije uspeo i to je za njega bila katastrofa i veliko razočarenje. Da je krenuo drugim putem, da su drugi prihvatili odgovornost, ja sam... Možda bi bio veliki trener. Apsolutno. Ovako je samo ovako formalni predsednik. Predsednik Saveza. Počasna titula. Ja mu želim sve najbolje. A da li vas on ikada kontaktirao? Vi ste ga... Pa dobro, mi smo se čuli s vremena na vreme. On je dečko, imao je određenih problema. Da vam kažem, onda desilo se to što se desilo sa Batom, koji mu je bio najbolji prijatelj, više nego brat. Tako da je on bio u jednom momentu razočaran. Kako ste ga pronašli? Šta ste u njemu videli? Pa šta sam video? Video sam ga na jednom, pa kad sam došao prvi trening na stadion i onda ja to volim da se napravi igra na 2 gola. I pitam, dobro, hoćete mi reći ko je ovaj mali? A vidi mi, Milane, to je Lenština, to ćemo mi u Ivangrad. Rekao, vi ćete svi u Ivangrad, a on će ostati ovdje. A ono, trening na 2 gola, ono, na Maliće? Ne, on uvek tamo ima tribina zapad. Imate to pravilo ono, sa Zvezdare, ono, odmah da se... Pa da vidim. Ja po hodanju, po trčanju vidim. Šta sam primetio? Ima jedna zapadna tribina i kad je vrućina, on uvek pređe na tu stranu gde je vrućina. Ali da vam kažem, kad ga spremite,
A ja mislim da je tad bio najbolje spremljen, to mi je rekao Dugo Đurković, vaš kolega, da nije u Milanu odigrao nijednu utakmicu kako je igrao. Nemoj da zaboravite da je Budućnost imala minus 6 bodova, a da je bila hit prvenstva. On je bolji igrao u Budućnosti nego u Milanu. To... Nego šta. Budućnost je u to vrijeme imala prosjek 25.000 gledalaca. Budućnost je pobedila Hajduka u Splitu 2-1. Budućnost je pobedila Crvenu zvezdu u sred Beograda 2-1. Vi ste na klupi? Ja. Startovala je sa minus 6. Došla do polufinala kupa. I izbacila ne samo Dejana Savičevića, izbacila dva brata Brnovića. Vratila jednog Vujovića, koji je već teo da prestane da igra sa 34 kila, godine i 200 kila. I što je najvažnije, vratila narod. Jer 25.000 stalno imati u Titogradu tadašnjem ili u Podgorici. Ja sam drugi put... 50.000 stanovnika. Ja sam drugi put, kad me Milo Đukanović zamolio, dođi da nam pomogneš, uvek ću reku dođi da nam pomogne. I došao sam i izvukli su se iz te opasne. E, to su moji trenerski uspesi, a ne koliko si titula osvojio. Lako je osvajati titule kad si imaš sve sređeno. Evo, Zvezdi nije lako. U Zvezdi nije. Pitao je mene gledalac. Nikada u životu nisam pomišljao da budem portparol. To je posao za mlade novinare, za nekoga do 30-35 godina koji govori jezike. Znači, to je vrsta posla gde vi ugovarate termine, gde pazite na sat kad su konferencije za štampu. To je nešto što mene u životu ne zanima. Prema tome budite sigurni da ja ne samo da nikad nisam hteo, nego i nisam za portparola. To je van svake pameti. Pod brojem 2, to mora da bude neko ko je posvećen fudbalu, koji poznaje fudbal. Ja ne znam koliko to Nikolovski zna ili ne zna. Čak u razgovoru s njim sam stekao utisak da dosta i znam. Ono što je jasno, da on nema iza sebe novinarsku karijeru, kratko je radio u žurnalu, prešao je u nebitne frankfurtske vesti, novine za inostranstvo. Tu je odmah Ratko Dmitrović kao glavni urednik, odmah ga je liferovo. I od tada se smucao po Beogradu, navio za Zvezdu privatno i preko ne znam ja čega i kako obreo se u klubu i postao portparol. On kaže preko Ivana Todorova, generalnog sekretara sportskog društva, ali nesumnjivo je služio u priči Goranu Vesiću i toj prethodnoj garnituri. Ostao je profesionalno da radi, ima platu, zaposlen je tamo, drugi posao u životu nema, prihvatila ga je nova garnitura. Toliko o Nikolovsku. Što se tiče nekih komparacija, Dušan Savić je gostovao, to sad vas pitam. Da. Gostovao je kod Dobrosava Gajića, legendama u susret, emisija na RTS-u. Čovjek ga pita zbog čega Zvezda je izgubila primat. A on kaže sankcije, pa u ono vreme su igrači ostali do 28 godina, a evo sada, kaže, igrači odlaze prerano. Pa kaže, a Zvezda je u onoj Jugoslaviji zbog toga bila najbolja, znači protiv Hajduka, Partizana tadašnjeg, Dinama, Želje, Sarajeva itd. Kaže, ali smo mi tada ostali do 28 godina. I kaže, navodi primjer igrača koji odlaze mladi, pa kaže, Nastasi, Sulejmanio, ja ga gledam i pitam se, Dule, da li si ti normalan? Znači, u Velikoj Jugoslaviji Zvezda je bila broj 1 u Velikoj četvorci. Ne. A u Maloj Jugoslaviji, Maloj Srbiji, gde je još manji kvalitet protivnika, po logici stvari, umjesto da bude još ubedljivije bolja od svih, ona je ubedljivije lošija od Partizana. Kako je Partizan u Maloj Jugoslaviji uspeo da bude bolji od Zvezde, a u Velikoj Jugoslaviji je bio tik uz nju? Znači, bio je Partizan veliki u Velikoj Jugoslaviji i Partizan je neprikosnoven u Maloj Jugoslaviji. Dinamo Zagrebački je bio veliki u onoj Jugoslaviji, ne toliko, četvrti klub je bio po uspesima, ali je neprikosnoven u Hrvatskoj. Koja je logika da si veliki u velikoj državi i da si propao u maloj državi? Drugo, pravilo od 28 godina važi za sve. Znači, važi i za Partizan, i za Hajduk, i za Zvezdu i tako dalje. Zbog čega Partizan nema taj problem, a Zvezda ima? I treće, upravo je naveo primjer Partizanovih igrača. Da je Partizan taj koji gubi igrača od 15-16 godina i ipak i pored svega je prvak.
Takav Dule Savić, koji se ne prati u glavi šta priča, nepovezan, pobrkan, nelogičan, glumi nekog člana upravnog odbora Zvezde. I verovatno ga samo zanima da mulja sa Stojadinovićem po mladinskoj školi. Ja sam se zgrozio tog objašnjenja. Pazite logiku, da ste vrhunski u velikoj državi, a u manjoj konkurenciji, e, tu je samo Partizan. I stalno Partizan prvi. A vi ste bili prvi kad je bio Hajduk, Dinamo, Partizan. Objasnite mi, molim vas, logiku. Pa gledajte, nema logike. Danas u principu prolazi lažna priča. Lažna priča i foliranje. Gledajte, to je morate da budete maher da bi mogli da potrefite i da sebe operete, a uvek drugi da budu krivi kad nema uspeha. Kako Partizan ima uspeh? Gledajte, njemu je skraćena liga. Ali to u staroj Jugoslaviji nije moglo da prođe. Znate zašto? Malo pre jedan vaš gledalac rekao, da li vi znate kakve su ličnosti bile na poziciji, kakvi društveno-politički radovi. Molim vas, izvinjam se, samo teko. Jojić je dao gol iz slobodnog udarca. Da. Dauda, skupo plaće, nije dao na toj utakmici. Kakve to veze ima sa ovom Duletom pričom? Pa ne mogu da se uporede. Šta mislite da u Zvezdnim juniorima, sećate se kad su pričali o nekom malom Ćosiću, da je to wunderkind, da ga zove Barcelona i sve to. Nema ga nigde više. To sve laži bilo. Znači, sve je to naručeno, sve je to falš priča. Šta je bilo onda najvažnije? Govorimo o staroj Jugoslaviji, ja se nastavljam na vašu priču. Onda ti ljudi koji su vodili klub, oni se nisu videli, oni su samo davali podršku. Da li je ta podrška bila podrška bez para, da li s parama, da li sa određenim sredstvima, ali sigurno da nije bilo mnogo para. Glavne ličnosti na terenu su bili treneri i igrači. I upravo ljudi koji su bili edukovani da selektiraju te mlade igrače. Jer nisu samo mladi igrači u Beogradu. A znači u tome leži problem Zvezde i Partizana, a ne što je bilo odlazak u inostranstvo do 28 godina. Pa to pravilo važi za Partizan. Pa nema veze, slušajte da vam kažem. Hoćete ja da vam kažem gde su igrači bili? Evo, sad ću vam reći. Da li vi znate Jugović gde je pronađen? Milutovac, Mijatović, Dejan Savičević, Mladost Podgorica. Nije na Vembliju pronađen. Pa nije, hvala Bogu. Da li vi znate gde je pronađen Rambo Petković igra u nekom malom zonskom timu? Da li vi znate Đorović u Prištini? Da li vi znate Božović? I možemo tako do zore. I do zore možemo da pričamo. Meni je suština priče. Najveći klub se ne snalazi u uslovima manje konkurencije. Ma ne rade ništa, tu je problem. I on traži objašnjenje koje nema veze sa... Kako Partizan se snašao u manjoj konkurenciji? Zato što više rade. Više rade. A Partizan u toj Jugoslaviji je znao da bude prvak 49. pa onda 61. 12 godina. I ja gledam Miloš Milutinović, ni jednu titulu s Partizanom. Nema da, titulu. Da. Stjepan Bobek ima te dve posleratne, do 58. ni jednu. Tači. Čajkovski, te dve posleratne 50. godina ni Zebec, samo prvak sa Zvezdom, kad je došao kao centar half. Pa je posle došao u Zvezdu, ja znam kad je došao u Zvezdu. A tad je bio prvak, jedino. Da. Znači, igrajući za Partizan, nikad nije bio prvak. Pa imate period Partizan u finalu Kupa šampiona 66. pa ne igraju, pa nisu prvaci do 76. godine, 10 godina. Pa kako je taj Partizan sad neprikosnoven? A ta Zvezda imala manje pauze. Nikad se Zvezdi nije dešavalo da po 10 godina ne bude prvak. Ona 6 godina nije prvak u ovim uslovima. Čime to objašnjava Dušan Savić koji je promenio sve partije ovoga sveta kao i Vuk Drašković? Vidim da je Vuk Drašković prešao u SNS. Do juče bio kod Tadić. Imamo gledalca na vezi. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Odužio sam. A, pobjega čovjek. Pa ne vredi, ne možemo sve. Pa dobro, 12 sati, 2 sata, umorili smo sve. I sebe, jel imate sada ponude što iz inostranstva, što iz domaćeg fudbala, sramote, niko vas ne zove, vas iskusne trenere? Pa ne, zvali su me, da vam kažem, zvali su me, a nisam ja bio toliko ambiciozan ovde, jer znam da bi bio sukob vrlo brzo, posle 15 dana. Evo, imamo gledalca, ne znam, ispoštujemo. Samo izvolite. Dobro večer, izvolite. Vrlo brzo, posle 15. Izvolite, dobro večer. Dobro veče, gospodine Andžus, Petar je ovde iz Borče. Iz Borče? Da. Pozdrav Borči, Brsku iz Borče i svim stanovnicima Borče. Tačno, da. Pozdravio bih...
Kažite. Pozdravio bih vašeg gosta Živadinovića i pitao bih gde može da se nađe ova knjiga Lopta moj život. Ja ću vam dati. Evo ovu knjigu vam ja ostavljam. Da. Javite se režiji, ostavite broj telefona ili neka vam režija kaže našu adresu i broj, dođite, čekat će vas ova knjiga. Znači, predstavite se u režiji i čeka vas ova knjiga. Ja vam je poklanjam, evo. Jel to u redu? Ode čovjek? Ode čovjek. Hoće bar neko da čita prave fudbalske knjige. Pa dobro, to je jedan kratak period od 5-6 godina. Živo, meni će stan da se sruši od tih sportskih knjiga. Da imam arhivu. Neka, biće mi veliko zadovoljstvo da jedan Borčanin, žao mi je što su ispali iz lige. Brat, to je jedna fina priča. Borili su se godinama, malo su se opustili, uljuškali, desilo se to što se desilo, ali ispadao je Milan, ispadao je Manchester United. Ispadali su mnogi veliki klubovi. Dobro. Lepa organizacija, dobar rad. Dobro. Selekcija da ostane ko hoće, hoće, ko neće, doviđenja i ulaziš glavno. Imamo gledalca na vezi, posljednjeg za večeras. Dobroveče i pitanje za vas da mi prokomentarišete ovu lakrdiju u reprezentaciji Fudbalskom savezu Srbije. Da se proglasilo nevažnim svjetsko prvenstvo u Brazilu i sad frajer beži. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče, izvolite. Izvolite, slušamo vas. Zovem iz Niša. Iz Niša? Bravo, moj grad. Evo ga, trener Radničkog. Moj grad. Tri pitanja za gospodina Živadinovića. Mišljenje o Piksiju. Dobro. Prvo. O Viti Dimitrijeviću. Vita Dimitrijević, drugo. Panajotović. Kako? Panajotović. Aca Panajotović, tri. Center for. I vi celo veče pričate o Zvezdi Partizanu. Njegovo mišljenje o Radničkom Niš. Bravo. Pozdrav, hvala Realu sa Nišove. Moja prva utakmica je, moja prva želja da reprezentacija Jugoslavije igra, bila je da se utakmica odigra u Nišu, ako se sećate. Da se pomogne Radničkom, da se izgrade one tribine i svaka čast ljudima iz Niša. Napravili su jedan od najboljih objekata. Ja imam mnogo igrača s kojima sam izuzetno sarađivao. Pitali ste me, prvi igrač je Piksi. Piksi je veliko ime. Piksi, sutra dan kad poželi da se vrati, učinio bi jednu veliku stvar da pomogne ne samo ovde u Beogradu, nego da pomogne i Radničkom da ponovo to bude jedan Real sa Nišave, jer taj region toliko je pun Jakšića, Antića, Kuzmanovića, Ramba Petkovića. Čovjek je pobegao iz ove zemlje od Džajića i njegove mafije koje je doveo u klub još sada da se vrati. U Zvezdu ne, ali neće čovjek da se vrati nikad. Da Radnički spašavao živu glavu ovde. Sad ovim uslovima i da vam se pomogne na materijalnom planu. Ne treba tu da bude mnogo, ali bar ono osnovno. Ali da se vrati u Nišu, znači. Da se ima. Aca Panajotović. Aca Panajotović. Vita Dimitrijević. Je jedan veliki igrač bio. Igro i za Zvezdu, kratko. Igro i za Zvezdu, ali ja ga znam dok igro i u Pirotu. Bio izvanrednih sposobnosti. Znači, zoba Radnička je. I žao mi je što nije doguro više. Strašan igrač, da. Kad je dao gol petom, hamburgeru. Radnički je imao dvojicu Dimitrijevića. Jedan je trenirao sa mnom, pa sam ga ja doveo u Zvezdu zajedno sa Rambom. A Vita Dimitrijević je jedan veliki gospodin. Čini mi se da je posle igrao u Ljubljani. Izvanredan igrač. I mislim da Radnički je uvek imao dobre igrače. Ja ću vam reći da se sećam moje generacije koja sam ja vodio u Nišu. Pejić, Milošević, Vasiljević, koji je vaskrsao u Nišu i odatle dobio zeleno svetlo. Tu je Ivanović koji je vaskrsao u Nišu pa dobio zeleno svetlo da se vrati u Zvezdu. Tu je bio Banković, tu je bio Jakšić, jedan van serijski igrač. Žao mi je što mnogo toga nije napravio više. Tu je bio jedan Kitanovski, najbolji strelac u jesenjem delu prve lige. Blagoja Kitanovski. Tu je bio Rinčić,
i tu je bio jedan fantastičan igrač. Rinčić, da. Aleksić koji je završio u Vojvodini. Prema tome, drage moje Nišlije, to je ona jedanestica. Imate toliko talenata, samo radite i nek vam sad Živo, pomognu. Ušli smo u posljednji minut. Izvoli. Reprezentacija, ne odlazak na mundijal, kao tragedija, da to nije tragedija, mislim, za nas. Ja ne smatram da je to da ćemo lako preboleti. Sve je to sad u redu. Sad pričati, jer postoje još te 2-3 utakmice i još uvijek nismo svjesni koliko smo izgubili. Izgubili smo prevashodno. Pogledajte, ja gledam danas, Australija se kvalifikovala. Igrala je protiv Iraka. Pa to su reprezentacije zemlje koje su daleko od vrednosti. Evo, Oman i Jordan se bore da će da...